Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Umami Šegrt. Danas sam razgovarao sa Pavlom Rankovićem, osnivačem Pizzagrama, pizzerije beogradske i možda ga bolje znate kao Pakita sa Instagrama i TikToka, čoveka koji je kreator sadržaja i snima video hrani u koje uživa, komentariše, preporučuje, postao je onako široko popularan i negde možda i standard za dobru preporuku hrane. Razgovarali smo o različitim temama koje se tiču današnjeg trenutka u gastronomiji u Srbiji, razgovarali smo o publici, o njegovim utiscima, o svemu tome sa strane gosta, kao i o njegovim utiscima o tome sa strane nekog ko je beogradski ugostitelj, uspešan. Tako da razgovor je bio izuzetno zanimljiv, uživali smo, brzo je proletalo, a za sve one koji nas podržavaju putem Patreona ili Buy Me a Coffee sajta, možete da nađete linkove u opisu epizode. Dao je Pavle preporuke 5 najboljih bureka u Beogradu po njegovom izboru, i to 5 za sir, 5 za meso, jer to su različite preporuke. Pre svega želim da se zahvalim našim partnerima iz Metroa koji nas onako punog srca podržavaju i pomažu da ovaj podcast održavamo živim, tako da hvala puno na tome i uživajte u epizodi. Zdravo i dobrodošao, i još jednom ovako zvanično sad u epizodi, hvala ti što si se prilagodio, imali smo neki tehnički problema i baš se radujem da razgovaramo. Ajde za početak krenemo od metro pitanja. Metro pitanje je, znači, koja je tvoja negde najznačajnija neka gastronomska uspomena ili gastronomsko iskustvo koje te je možda negde ono oblikovalo, usmerilo u kako si, ti si danas duboko u gastronomiji kao ugostitelj i kao kreator sadržaja i tako, i kako, šta je nešto što te je možda onako definisalo i usmerilo da dođeš do toga gde si danas? Pazi, mislim da to je moment kada sam krenuo da naučim da napravim picu. Znači, kad sam otišao u Italiju da se obučim kako izgleda priprema hrane, tu se desila transformacija od čoveka koji voli da jede do čoveka koga zanima sve vezano za ugostiteljstvo i za kuhinju generalno. Znači, kada sam video šta stoji iza pripreme neke hrane. Znači, ono, kada nije kao samo ja dođem, ti kada si samo gost, ti dođeš i jedeš i kažeš ovo mi je dobro, ovo mi nije dobro, i ideš kući i gledaš svoje posla. Ali kada uđeš u što sa time, znači šta je sve u nekom restoranu potrebno da se pripremi da bi hrana bila dobra, od koliko faktora šta zavisi i koliko je truda potrebno da se uloži u to, onda sam te, tu se desila ta transformacija moja, kada sam rekao da, čekaj, ovo je dosta ozbiljnija priča od onoga kao ovo je nauka. Da, ovo je nauka. Znači, ljudi olako shvataju ugostiteljstvo, misle da je ono, otvoriti restoran suštinski nešto mnogo jednostavno i kao šta tu ima da pođe po zlu, kao spremiš hranu i i voziš. Međutim, nije tako. Onda taj moment, znači nije jedan moment, to je moment koji, to je period koji je trajao, i ta moja transformacija se dešavala kroz određeni deo vremena, ali to je znači neki prelomna stvar koja je, ko mogu kažem, najbitniji moj gastro moment. Ajde malo da vam je onako ukratko napraviš uvod. Znam da je tvoj put bio onako prilično zanimljiv. Što ti kažeš, od nekog koje je samo voleo da jede do nekog koje je to danas i u ugostiteljstvu kroz Pizzagram i kao kreator sadržaja kroz ovaj nalog Pakito. U svakom slučaju, ajde da mi napraviš neki uvod. Gde si putao, šta si radio, kako si došao do toga uopšte da kao rešiš da učiš, da se baviš time? Pazi, ja sam, bavio sam se drugim poslovima, znači potpuno koje su nevezane za ugostiteljstvo. Suštinski sam imao par projekata koje sam razvio i prodavao i izlazio iz toga, koji su bili ono potpuno različiti.
I kada sam izašao iz tog poslednjeg, bio je neki period gde sam razmišljao čime ću se baviti. Znači, šta je nešto što je ovaj, čime bih mogao da se bavim. E sad, tu dolazi do toga da sam oduvek voleo hranu, oduvek voleo hranu kao gost. Znači, to je ono moja ljubav baš oduvek. I ovaj, i bio sam jedan od ovih koji sam pomenuo na početku, koji misli da je to nešto jednostavno i lagano. I onda sam rekao, ok, hoću da uđem u ugostiteljstvo. Moment, zašto je uopšte došlo do toga da bude pizza, malo sam, tu sam temeljan, ajde kažem, temeljan sam oko pripreme. Imao sam neke istraživanja koje su na globalnom nivou pokazivala da je kao da su pizza nešto što bi trebalo bude prosperitetno u narednom nekom periodu, recimo da je bio neki rok prognoze 5 godina. I onda rekao, ok, neka to bude pizza zato što podaci kažu da će to da bude nešto dobro. Obzirom da ništa o tome nisam znao, no, nekom je bilo logično da treba da krenem od toga da naučim šta ću tačno da prodajem. Znači, da moram da naučim da proizvod koji ću da prodajem, moram da ga znam ja. I ništa, da sam se, evo, bukvalno pozabavio se ono time gde to mogu da naučim. Ok, pizza, naravno, Italija mora bude, jel, gde ću učiti pizzu. I našao sam, izbunario sam ono par mesta gde bi to bilo zanimljivo. Onda sam našao na jedno mesto koje je baš onako fenomenalno, a to je Italijanski kulinarski institut za strance. Znači, nalazi se u Piemontu, dole ispod Torina, jedno malo mesto, ono, fenomenalno, i oni su, ono, sponzorisani od italijanske vlade, gde zaduženi su za zaštitu i italijanske, ono, kulinarske, da kažem, baštine. I tu dolaze ljudi iz apsolutno celog sveta, kuvari, profesionalci, čak i amateri, ko hoće da nauči, i imaš razne vrste kurseva i za italijansku kuhinju. Da li su sladoledi, da li su pice, da li je ono master italijanske kuhinje koji traje 9 meseci. I tu su ono ozbiljni predavači. Ja sam to ono video provalio da je ozbiljno. Informisao se, ono, dogovorio se, sve u kola i zapucao u Italiju i tamo sam bio naredna 3 meseca. Uh-huh. Ovaj, i bavio se time. I to je bio taj ulaz faktički u ugostiteljstvo prvo. Znači, prvo ja sam otišao tamo i nisam znao ništa. Mislim, kada kažem ništa, stvarno baš ništa, nisam znao ništa vezano za testo, nisam znao da testo se pravi od brašna i vode, to je ono baš indikativno koliko ništa nisam znao, ali tu je, znači, ušao sam u to i tu se desila ta ljubav pre svega prvo prema pici, onda prema ugostiteljstvu. Generalno, razvila se ljubav prema gastronomiji na nekom nivou koje nisam do tada znao. Recimo, jako je zanimljivo, tamo sam naučio vrednost sirovina. To koliko Italijani vode računa o sirovinama je neverovatno. Gde bolje nego u Italiji naučiti o vrednosti namirnice. Da, da, ja to nisam, ja to, znači, nisam imao pojma. Ja, mislim, to je nešto što se ja susrećem i sada u smislu kada nešto ovaj... sad, rečem, snimam neku hranu koja nije uobičajena ovde i kažem, ova je pršuta, ovo je odavde, ovo je dande, dosta ljudi reaguje tako kao, ma daj, kao koga to zna, znači, kao gluposti priča, zašto je to bitno. Ja se prepoznajem u tome jer sam ja negde bio na tom nivou, kao zašto bi to bilo bitno, dok nisam video u Italiji zašto je bitno. Znači, kako ne, ovaj, a je li bilo nekih iznenađenja, je li bilo nekih situacija kroz tu sad obuku od toga, od što kažeš, od ono, from scratch? Pa jeste, pazi, bili su šokovi, ja prvo nisam mogu, pazi, Italijani, prvi šok je bio da naučim pravim picu, a prvih 7 dana sam ono kao bilo teorijski, znači, ono, kao, šta teorijski, međutim, ono, znači, brašno, pšenica, vrste brašna, zašto je bitno, voda, kakva voda treba da bude, šta se doda u vodu ako nema vrednosti, koja je temperatura, znači... Da, opet nauka. Ja rekao, čeče, pa ja ovo moram da učim sad. Ja rekao, moram kao, imam, znaš, kao bit će ispit. Ja rekao, znaš, kao treba neko, jel treba da padne možda? Kao ću li položiti? To je bio šok, ali kažem, ono, kasnije je bilo, ono, dok sam ušao u štosnak, dok sam osetio kako to šta ide, stvarno je bilo, ono, nije meni bilo lako, znači, sa te strane, a onda sam, kada sam se obučio da napravim testo, picu, onda desio se drugi šok, da sam iz toga, pošto oni imaju dogovor sa time, kada završiš teorijsku, to jest obuku i teorijsku i praktičnu u njihovoj školi, oni sarađuju sa mnogo restorana po Italiji,
i ti ideš na praksu. Znači ti upadaš u restoran. Direktno. Da, i čovječe, ja sam završio bez ikakvoga, znači i ništa nisam znao, i onda sam ušao u restoran da radim kao kuhinja, profesionalni restoran, profesionalni italijanski, gde je kvalitetan restoran, gde dolaze ljudi koji očekuju dobro da jedu, i sad kao ja sam tu, znači ono, kao nešto treba da radim i treba da budem koristan. To je isto bio šok i ono, vrlo, vrlo neko iskustvo jako, jako zanimljivo. Da, bačen u vatru, u stvari, direktno. Tu sam bio bačen u vatru kad sam ušao, a imao sam i ono, baš jedno bacanje u vatru, ozbiljno, to je kada sam, pošto sam bio prvo pomoćnik pizza majstora, i ovaj, glavni pizza majstor, Italijan, u jednom momentu tipa ja radim 7 dana sa njim, razumiješ, i šta radim, ono, on kao donesi mi kobasicu, ja mu donesem kobasicu, donesi mi ovo, ja mu donesem, nafilujem i to, ja nafilujem i to je to, razumiješ, to mi je bio posao. I jedan dan on kao nešto mu nije dobro, kao mora kući. I kao... Ostaješ sam. I sad... To je bukvalno režirano. Za to ga plaćaju posebne škole. Horor, jer šta se dešava? Restoran nije pizzerija, nego je italijanski restoran. Imaš šefa kuhinje, imaš liniju ono, mesa, paste, sve, i imaš pizza deo. I sad Italijani funkcionišu tako da ono, pre podne ne radiš ništa, a popodne restoran ne radi, ono, preko dana restoran ne radi, 6 sati se ponovo otvara i ljudi kreću da dolaze oko 8. Od 8 do 10 je pakao. Pogibio. Znači, pa kao, ti faktički radiš efektno ono u loma ta 2 sata, ali ta 2 sata su haosa. Pa si sad dolaze ljudi kao, dolazi meni šef kuhinje i kao, znaš, došlo je 100 za 6, ovaj hoće jagnjetinu, ovaj hoće ne znam ja šta, i njih troje hoće picu, ali pizza treba da bude jedna bez ovoga, druga sa ovim, treća... I kao, nemoj da spremaš odmah, nego ja kad spremim, tebi kažem, pap, ti Pavle spremi 3 pice. Jer hoši, razumeš, sad, a pre toga sam kao jedna, dve, i onda tu, i to je tako krenulo, razumeš. I se vratio ikad? Ne, pazi, znaš šta je bilo, ja sam... Mi smo šef, ovo je pizzaiolo. Nije se vratio, znači, on se vratio kasnije, ali ne pre nego što sam ja sve upropastio, znači... Ja sam upropastio, znači, vidi, ma sve. On kao rekao meni to, ja sad, pazim, znači, krenuo, aha, važi, ubaci picu, ona mi se, ono, pocepa, ja ne mogu da izvadim, ono krene da dimi, ne mogu, znači, sad ja sad znam šta treba se raditi situacijama, tada rekao, znači, to je ono što ti, praksa je mnogo, potpuno drugačija priča od onoga što ti znaš. Ja sam uvijek znao, ja sam tad naučio da napravim picu, znaš, ali ne da napravim u tempu rada i da reagujem u situacijama koje ti se dešavaju u kuhinji koje mogu se desiti. Znači, izgorela mi je pizza. I ja sam krenuo jednu propastim drugu, i sad ono, ovi spremili hranu, ljudi čekaju, znači dolazi ono, neki konobar je bio koji je radio tu kuhinju, neki mator Italijan. Nadrndan, Bož sačuje. I onda kad me vidi kao, jao, kao vidi ovog. Da, sve, znači. I oni mene pošalje me kući. Znači, kaže, nemamo pice više. Kaže mi šef kuhinje, aj, polako ti, druže. Izađi, ja reku, nemoj, molim, ma kao, druže, kao, služit ćemo na zamrznutom testu. Ja reku, nemoj, ono, nemoj, upropastit ću, razumeš. Reputaciju, kaže, idi ti kući, kao, nećemo ništa, nemamo pice. Ja odim kući, sutra da ne radim. Znači, sutra na restoran radi, nema pice. I sad oni misle da će se vrati ovaj šef, međutim, njega nema, njemu samo se nešto razbolao čovjek, nema ga, razumeš. I ja dođem i reku, vidi, daj, reko, prijatelju, znači, ono, znam tačno, reko, šta sam uradio, razumeš, reko, sve ću da ispravim, reko, daj, pusti me da radim. I on kaže, može, ajde, probaj ponovo. I ja tu dođem, ono, nabrijan, spremim se i reko, mora da se izgura. I krene, razumeš, klikne. I izguram, i onda sam radio sam, posle toga sam, znači, ispeglo sam, radio sam smene, radio sam sve, radio sam... Sve vreme si bio u tom restoranu, jel? Da. Tako da... Pa ludilo, da, baš ozbiljno vatreno krštenje. Baš bio nezgodno. Ludilo. I sad to se završava, to sve zajedno je trajalo neka 3 meseca, jel? Tako je. I onda se vraćaš u Beograd? Vraćam se u Beograd i onda biram... Kad nastaje Pizzagram? Nastaje, pa pazi, ja se vratio u Beograd i Pizzagram je nastao možda nekih 6-7 meseci nakon toga. Bilo je pitanje šta ću da radim, u smislu, vidi, kažeš pizza, tamo na toj obuci se radi vrlo temeljno i ti naučiš šta je suštinski pizza i koliko vrsta pizza ima. Hoćeš da radiš napolitanu, hoćeš da radiš romanu, hoćeš da radiš pala ala romanu, ili ćeš da radiš telju, ili ćeš da radiš... Znači, to su sve različite vrste pizza, u smislu različite vrste testa, pripreme, pečenja, procedura i tako dalje, serviranja, svega i svačega.
I onda sam ja rekao, ok, ajde, neću da radim, neću da radim klasične pice, u tom momentu klasične pice, hoću da imam nešto što je, što je autentično, a u Italiji je suštinski ta telja, to je pica iz pleha, najprodavanija ulična pica. Znači, kada jedeš pizzu... To ono što vidiš na svakom ćošku. To je to. Znači, ti ne jedeš, ti, ima ga i toga, ali ćeš pre pojesti picu koju će ti izvada iz pleha i seku ono na kao sada na grame, nego da pojedeš trougao pice. I ja rekao, čekaj, ono, to je to, hoću to. A bio sam u Rimu kod Bončija, i onda ono, tu sam se ono rekao, to je to. Kad sam video njega, ušao ono u pizzeriju, video ono, rekao, to je to. Ono, to je pravac. Da, to mora da bude. I onda tako je i nije grao. Ni bilo u stvari tog formata u Beogradu, ne znam ni da li još uvijek ima. Nema nikad, znači nije ga bilo i tada i nema ga ni sada. To je fenomenalno. Koliko je prošlo tad? Prošlo je 2017, 6 godina je prošlo. 6 godina, da. Problem je tome sa tom picom Romanom, zato što je vrlo pipava. Znači nije zahtevna je. Za rad, jel? Da, zahtevna je da se spremi. Znači, zahtjevno je da se spremi. Potrebno ti je neko drugo znanje od onoga koje imaš za klasične pice. Razumeš? Znači, ono ima, zamis je komplikovan, narastanje je komplikovano. Ti kada praviš klasičnu picu, klasično testo, to je, ti napraviš zamis za 15 minuta i posle toga imaš proceduru kako će ti narasta, koliko će ti narasta, da li će ti narasta u masi ili ćeš da ga buliraš. Ali suštinski to radi jedan čovjek, to je jednostavno. Ovde, znači vidi, to ti ga zamesiš, pa ono stoji, pa mora da ga okreneš, pa mora da ga, pa je ono mjecavo, pa mora da ga razvučeš, pa mora ti narasta u plehu, pa mora da se, pa vidi, to je... Znači... Dakle, to mi sve pričaš za picu Romanu. Da, za picu Romanu. Ajde, daj mi, šta je ono, kao, definiši mi, šta je pica Romana? Pa pazi, pica Romana, sad kad kažeš pica Romana, postoje dve vrste. Mislim, postoji i tu mnogo podela. Pica Romana, slušaj, kad kažeš, možda bude asocijacija i na picu okrulu koja je vrlo tanka. Znači, to je isto pica Romana, ali... To je u mojoj glavi. Ne, zato te i pitam, a znači, vidim da ti pričaš i o nečem drugom. Da. To je vrlo, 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 vrlo ona najtanja pica sa bez ivica. Znači, ona flat skroz. I imaš pica Romana Intelja, koja je u plehu, suštinski. I onda tu dolaziš, to ti je pica koju je... faktički je rodonačelnik je Bonci. Znači, on je neko ko je to ono razvio po proizvodu, znači to je, on je pekar. I on je napravio te pice od na debelom testu, koje trebaju da budu fluffy, koje trebaju da budu vazdušaste. I to su te pice koje se peku u plehovima, debele su, ali nisu testave, nego trebaju da budu vazdušaste. Znači, on mora da bude drugačije. E sad, onda u okviru toga imaš opet podela, znači da li je ta Bončijeva koja možda bude skrokjerela, recimo ta ono full hrska, full crunchy, koja je sa velikim mehurima vazduha unutra, ili je ova moja varijanta koja je više vuče ka fokaći. Koja je više, isto je vazdušasta, ali je mnogo malih mehurića. I onda kaže, tako je, ja sam suštinski malo nju prilagodio u formi, u nečemu što sam ja hteo, znači ona je suštinski trebala da bude još deblja, da sam pratio sve ono što... Zvanično, ali to bi bilo još deblje. Ja sam je malo prilagodio, rekao sam, hoću da bude manja, neću veliku mehurove, neću full kao Bonči, hoću malo drugačiju, eto, ali to ti kaže, pica Romana Intelja je nešto što je, ajde da kažem, ta vrsta pice koju prodajem. I specifičnost sad tvojeg koncepta što se pica grama tiče je u stvari da možeš da odabereš koliko želiš čega. Opazi ti... Pica na grame, Ideja. Znači šta je, zašto je to u Italiji generalno dobra stvar, zašto to prolazi i zašto je generalno i po meni dobra stvar, jer što ti nisi vezan za jedan ukus. Razumeš? Znači ti dođeš i kažeš sad ono bogatstvo ukusa, imaš u vitrini 15-20 različitih ukusa i kažeš vidi hoću... To se ne kupuje na grame, znači ne dođeš kada daj mi 120 grama ove pice. Daj mi jedno pače. Nego koliko si gladan, znači hoću, ti stojiš sa makazama ili sa noža kako gde, i kao seci mi toliko, hoćeš ovoliko smanji ga, povećaj mi, daj mi malo dove, daj mi, i ti uzmeš 6-7 vrsta, ako si gladan, možeš da iskombinuješ mnogo. Da. I daje ti opciju da probaš više... Što je večita, u stvari, želja i večiti problem nas ljubitelja, hrane i gurmana. I to je meni bilo potpuno logično. Pazi, cijel taj koncept mi bi bilo kao, wow, ovo je super, razumeš? Ovo je top. Na stranu, što je pizza specifična, u smislu drugačija, i ono kao da može prođe jer je nešto drugačije i valja ga probati, nego ideja da ti kupuješ onoliko koliko ti treba je meni top.
I ona ima u stvari tu specifičnost, znači ona stoji u vitrini u stvari i ona ima taj poslednji korak dorade. Tako je. Ona faktički stoji u neutralnoj vitrini i ona ide još jednom na šamot. I to su šamotne male peći gde je fora da se ona ona se peče u plehu i ona je naravno pečena, ona nije ono kao nije pečena. Da, ona je kao na 80% verovatno. Ali je fora da se zapeče malo na plehu, na šamotu, izvini, da bi dodatno dobila, da bi donja korica dobila posebnu hrskavost. Znači ona se tu samo baci se minut I tad se u stvari služi. Tako je. Da, jer i to je drugačije u stvari od onog klasičnog, što kao ti poruči picu, oni ubace picu u peć, ona tu stoji, ti odabereš tako i onda je, ti u stvari... Tako je. E sad kaži, to je sad ono bio pionirski posao, moj pionirski posao, prezentovati šta je to, jer je bilo potpuno novo i ljudi nisu to nikad videli, kao vidi ih jao, pa stavljaš u mikrotalasnu, pa... Znaš, pa kao ne, čekaj, nije mikrotala, pa kao sećaš je makazama, jesi normalno, to i dalje traje. Kao Italijani bi te kao razapeli. Pa čekaj, ne, ono, mislim... Da. To je super zanimljivo, malo pre smo pričali u stvari o komentarima raznoraznim koje dobiješ, sad, pretpostavljam, više i kroz pakito, ali znači i kroz Pizagram ima zabavnih. Ne, to je bilo, originalno je bilo kroz Pizagram, je krenulo recimo ti, tipa kao da, komentari zašto makaze i zašto debela pizza, kao i gde si još video to i ono kao, rekao, ne znam, gde sam video, šta mislite, gde bi mogu videti. U Nemačku. Da. Ako kroz pakito se nastavilo posle toga, ono, kroz pakito eksplodiralo, sad sam ono, ekspert za komentare. Mogu misliti. A šta sam htio da ti kažem, jel misliš da, vidiš, to je super uvod u temu koja mi je bitna. U stvari šta je, ja sam, kada smo se već dogovorili da gostuješ, ja sam nakon toga saznao da si u stvari relativno skoro gostovao u nekom podcastu. Jeste. I naravno onda sad kao štreberski, ja sad da se pripremim, odslušao sam sve što si pričao u ovom još podcast 1 kod Ivana. I to je u stvari strašno nezahvalno sad za mene da se ne ponavljamo, da nema veze, okay, imamo različitu publiku, ali mi je s druge strane bilo super, jer me je navelo da možda odlutamo temom, sad kako sam ja razmišljio temama o kojima bi volio da pričamo, da odlutamo od onih klasičnih kao tema, znaš, šta si jeo, gde si jeo, gde je najbolje, zašto je najbolje, znaš, nego da probamo da pričamo. Meni si strašno interesantan sagovornik, jer mi se čini da u stvari s jedne strane ugostiteljsko iskustvo, uspešno ugostiteljsko iskustvo, što je važna stvar, ja sam imao neuspešno ugostiteljsko iskustvo, pa ne bi iz te perspektive mogao da budem autoritet neki, ali uspešno ugostiteljsko iskustvo s jedne strane, s druge strane neko ko je u prilici sad da zbog naloga tog koncepta ideje koju radiš pakito, da probaš puno toga. Kompletiran sam. Da kompletiraš, bukvalno zatvoriš krug i onda imaš i taj moment, znaš, s jedne strane ugostiteljski, imaš i dalje kao gost, vrlo intenzivne utiske i u stvari mislim da si dobar sagovornik da razgovaramo o temama koje su ono koje se provlače između redova, znaš, o publici recimo, znaš, pošto to sam rekao sam ti, ideja u Mami Šegrte je nastala da negde dokumentujemo kao moja ideja, ono intimna, da negde se kao napravi neki presek kroz ove razgovore, da se naravno se predstave uspešni ljudi koji su iz gastronomije zanimljivi i tako, da si ispričao neke priče koje bi možda ovako pričali, a ne bi imao nekog od drugih da čuje, ali i da se napravi neki presek kao gde smo, znaš, sad 2023. evo, april 2023. i gde smo, znaš, sad mi u našoj zemlji, znaš, gde je publika, gde su ugostitelji, kako su nam očekivanja, šta imamo, čemu težimo i tako dalje. I onda mislim da je u tom smeru super zanimljivo da pričamo, rekao si, postao si ekspert za komentare, pa si me naveo odmah u tom pravcu, da pričamo o publici gastronomskoj, koja je, čini mi se, vidiš, znaš, da li je to samo kod nas ili kod nas samo posebno izraženo, da imaš jedan deo kada je nešto nepoznato, onda je onda se odmah nekako džonom, čini mi se, znaš, kao, gde si vidio makaze, kao, znaš, gde si vidio, a ne dođi i kaže, vidio makaze, zanimljivo, što koristite makaze? Nisam to ranije video. Znaš, ili možda ono Google makaze pizza. Da, pa kao vidiš nešto, šta će da izađe, da, znaš, da, neće eksplodirati. Da, možda izađe nešto povezano na tu temu. Probe.
ovaj, pazi, jeste, gde smo? Gde smo sa time? U povoju smo. Uh-huh. U povoju smo. E sad, da li je to, da li je to vezano kao za nas? U onom povoju kao odojče. Pa, malo, pre, malo, smo, malo, smo, malo smo otišli. Da, otišli smo, otišli smo, otišli smo malo. Pa pazi, kaže, ljudima treba edukacije. Znači, ljudima treba edukacije, kao što i meni trebalo edukacije. Znači, ja ovo ne govorim, ono, edukacije kao ljudi ne znaju i u nekom negativnom kontekstu, nego jednostavno ljudi ne znaju, a ne shvataju širinu ugostitelja i ne shvataju širinu generalno gastronomije, znači šta tu sve postoji i koliko je to dobro, znači kolika je specifičnost svake regije, svake zemlje, znači prosto ne shvataju i onda i sa te strane treba edukacija. Ja tu vidim i sebe, znači ne mogu kažem, ja vidim da ja sam isto neko koji, kažete, nisam znao dok nisam naučio. A ovaj, dešavaju se promene na tržištu kod nas, te je gastroscena dinamična. Donose nešto novo. Jeste, jeste. I sad se ti ljudi, i to je znači nešto što će u jednom, i to je edukacija. Ljudi se susreću sa stvarima za koje nisu znali da postoje. Susreću se sa ukusima ako nisu znali da postoje. Susreću se sa uopšte, znači ono, kao šta se negde sve jede i šta sve može se jede. I sad, reaguju na to kako reaguju. Neko reaguje džonom, jer iz hiljadu razloga možda reaguje džonom, smatra da ono i to nije, ili nije, smatra da to nije normalitet, smatra da to ne treba Srbiji. Ali suština svega je da on je iz svoga neznanja pravi neki gard. I imaš određeni broj ljudi koji su ono otvoreni kao da, čekaj, došlo je nešto novo, daj da probam. A kad kažem u povoju, mislim da to će još da traje neko vreme, da i ti ljudi koji baš ono su full zatvoreni kao ne nikako daju šansu da nešto probaju i da kažu čekaj, ovo je možda i vrednost za mene, mm-hmm, a ne pretnja za mene. Da, što kažeš, negde možda smo u stvari tek počeli da bivamo konstantno izloženi nekim novim stvarima, pa onda kad budeš izložen stoti put, možda ga tek tad neko ko... A upravo to, znači to mora da ti, pa pazi, to mora, sve to, dosta je toga još i nepristupačno. Mm-hmm. Znači, ljudima široj populaciji sve te stvari moraju da dođu, da budu pristupačni. On mora negde da ga proba. Znači, može da mu negde bude ponuđeno. A da opet, znači, ima tu malo veze i sa ekonomskom snagom ljudi dali... Da, pričali smo konkretno. Ja sam bio, i to sam ti rekao negde, baš sam bio onako... Jer sam ja u gastronomiji i u edukaciji vezano kroz školu, kuvanje i tako dalje. I onda, i to je moj neki svet, to, moji prijatelji su puno njih vezani za gastronomiju, to je neka moj mali ono bubble. I onda u stvari gledao sam recimo konkretno baš kada si radio, napravio svoj video o salonu 1905, i to je možda, da li je to bio prvi o fine diningu, da li je to bio prvi fine dining video? Jeste. Jel jeste? Da, jeste. Nije ni čudo što se zalomilo. Pazi, to je bio, ja sam ti rekao da sam na TikToku još ranije bio. Aha. Znači, ja sam ga pustio, ja sam taj, bio sam u salonu gdje je bio još jedan video koji nikada nije ni došao na Instagram, znači nije bio... Bio je pušten na TikToku i kada sam ja bio u povoju kao neki kreator na TikToku, pustio sam video iz salona gdje je bila samo muzika u pozadini. Znači, još uvijek nisam, aha, puštao voiceover. I gdje sam opisao šta se jelo. Znači, bilo je ono tekst gdje je izlazilo, bilo je to. I to je bio srpski meni. Pazi, još da bude grđe, srpski meni. Mm. Znači, srpski meni, ali... Da te još da si stavio zastavu. Da, to bi bio kaos. Znači, pazi, srpski meni, ali ono potpuno drugačiji. Ti sad ono kao na tom srpskom meni su bili uštipci, pa je bila sarma, pa je bilo... A mi ću, kad kažeš sarma, to nije... Sad ne liči na Kevinu sarmu. Da, drugačije je sve to. I napravio sam, i taj video je eksplodirao na TikToku. I tu su krenuli komentari haos. I tu isto, sam se, jel da? Da, ne, tu sam se prvi put baš ono susreo sa time, sa širinom, koliko mogu komentari da budu... da budu loši. I taj i sad posle toga ja sam ono posle salon ispratio sve nove menije, znači ono kad sam video, aha, izlazi sezonski meni, ja odem i probam ga. I to je ono i dalje praksa. Mm-hmm. Kad izbaci novi, ja idem probam ga i prosto snimim, jer je to meni užasno zanimljivo. Razumeš? Znači to je ono meni je bilo ono kao, vidi, čekaj, ljudi ne znaju fine dining, ajde da izaberem nešto što je ono kao pojam vrhunskog fine dininga kod nas i da ga predstavim da ljudi vide. To da vide. Ne, šta je to? Ali reakcije su... Ok, ne mogu da kažem, ne mogu grešiti dušu. Znači, reakcije su bile, ono, kažete, na TikToku su bile haotične. Sti što je bio jedan broj ljudi koji je to kao rekao, wow, ovo je sjajno, kao... ili
probaću ili volio bih da mogu da probam, ili konkretno pitanje šta je nešto sa menija, šta je tačno. Znači, bilo ljudi koje to, koje je to stvarno zaista zanimalo. Sljedeći video koji isto bio sa on, znači sljedeći meni, je već bio bolji. Znači, bilo je bolji. Znači, već su ljudi, znači, već su, dobro, ljudi su malo navikli na mene, ja sam među vremena izbacio još fine dining restorana, i onda su samim time reakcije bile bolje. Tako da, evo sad, dok pričam ovo kapiram, i to je neki, i to je neki vid edukacije. I tu je veći napredak, da. To je, to je ta tačka u stvari dodira, koju sad ti kroz nalog pakita u stvari pružaš. To tako je, prezentuješ, kažeš, je... vidiš, ovo postoji. Znači, i to nije nešto, nije nešto negativno, nije nešto usmereno loše protiv domaće hrane, protiv ne znam ja čega. Znači, to je prosto vid, znači, restorana, znači, fine dining, kao vid... ne znam kako bi ga definisao, znači hrane koji na nekom nivou postoji. Neki gastro ponuda, ovog tipa, onog tipa. A to, znači. A ovaj, ali tu ima, u stvari, vidiš, ti si to lepo sad definisao, razmišljam, dugačak je put da bi neko došao do situacije da proba. Jer on dok ne proba, on ne može da otkloni sve, ne kažem to promovišući fine dining, fine dining super, ali kao što imaš ovo, imaš ono, sve okej, sve ima svoje neko mesto, ali razmišljam, dok ne proba, ne može da otkloni gomilu nekih predrasuda koje ima, a imaju predrasude da će ostati gladni. Tako je. To je pod broj jedan, pa imaju predrasude, imaju realnu, u stvari, to nije predrasuda, to je realna situacija da imaju situaciju da je to skupo. Tako je. Da je nepriuštivo možda, pa onda malo tu može da bude, to može da bude izvor hejta. Veliki izvor hejta, da, ima sve to, ali imaš i ono kao, ljudi su navikli da jedu konkretno. Znači da tanjer bude pun. Pun. Znači. I onda kada vide da je tanjer prazan, da je, u fine diningu je baš ono upadljivo, da su veliki tanjeri pa servirano ono fino, to bode oči, to ljude nervira. Znači, nervira zato što nije pun tanjer. Ali ne razumeju da je, znači, dosta pitanje meni bilo na tu temu kao da li se najedeš. Ne razumeju da ti kada imaš set meni od 7 jela... koji su kompleksna. Da, koje su kompleksna. Kompleksni kukusa, da, u stvari. I jedno za drugim ti se najedeš. Znači, nema gde dalje posle toga. Da, nema gde dalje, ti se stvarno najedeš. Ali je to nešto što bode oči. Znači, bode oči kada ti dođeš, kaš, jao, vidi ovo i kao šta prodaju, vidi šta prodaju. E sad... Da uvaljuje, to da, šta uvaljuje. Deluje kao prevara. E sad, ali pazi, znači tu sad dolazi ono neko moje ono znanje iz ugostiteljstva koje sam stekao baveći se time i poznavanjem kuhinje, kako funkcioniše. Ljudi bi van toga da li im se sviđa i da li kažu ovo je ukusno, nije ukusno, morali bi da cene tuđi rad. Znači, pre svega, znači, pazi, imaš nešto što se zove tuđi rad. Ti da serviraš hranu onako kako se servira u nekom fine diningu, ona je, to je užasno kompleksno. Znači, da ti napraviš tebi, meni i tebi, sad ja i ti odemo da klopamo i da ja i ti dobijemo svaki, ono imamo sedam kao gangova i da svaki moj, tvoj bude perfektno identično serviran, da ovo bude na svom mestu. Sa svim elementima. Znači, to traje, to je proces. Znači, to nije, znači, mnogo je lakše ispržiti šnicl, staviti na tanjer, kaš, izvoli. Brže ide, razumeš? Znači, on ne može, čovjek ne može da, njemu treba mnogo rada, truda, preciznosti, fokusa da napravi, da to sve izgleda kako on treba. Mora da nađe kuvara u Srbiji pa mora da ih nađe osmor. To je razmjena rad, znači, to je vrednost, znači, mora da se ceni, to moraš da ceniš, moraš da ceniš taj trud, svidjela ti se ili ti se ne svidjela ta hrana. Tako je. To moraš da ceniš trud, svači i svuda. Da. Razumeš? Da, to je u stvari jedan fakt. I onda ti tek kad, ali to sam teo ti kažem, razmišljam na putu do toga da probaju, nije samo ne sviđa mi se, odbojno mi je, pa probam, pa tu ima mnogo faza. To sad dok ti pričaš, ja razmišljam, ima mnogo faza od, znaš, kao mnogo hejtujem, pa onda malo tako, manje. A kao čekaj, možda je bilo zanimljivo. Pa ti neko rekao, pa je video na pakito, pa je možda rekao, ja, mrsi, ovo je bez veze. Znaš. Je, pa je drugi put video kao, video stvarno lepo izgleda, baš bi probao ovo. Kaže mu devojke, ja bi probao, on kaže, ja ne bi. Pa malo po malo kvrcka, u stvari crv se stvori u stvori i kreće, ideju, jeste. Da. I onda tek da dođe da proba, pa da onda kaže, čekaj bre, ja ne mogu zinem posle ovog. Pa onda da se pohvali svim drugarima koji ne misle. Kaže, to ono, čoveče, ja nisam zinem. Pa da kaže, još i ukusno. Znači, kao nije bezukusno, znaš. Da.
Ali generalno mislim da je, to sam te u stvari da ti kažem, ja sam se šokirao sa komentarima, sa količinom hejta, jer ti si u stvari, tvoj taj nalog Pakito je vrlo populistički. Sa tebe ne prate ljudi iz određene, meni na nalogu škole kuvanja, ja kad stavim nešto vezano za kuvanje, tu se razvije ono stručna rasprava, manje više, to su ljudi koji prate školu, koji su zainteresovani, koji su foodie ili koji su, znaš, vrlo je, već smo u niši, a ti kao Pakito, ti imaš bukvalno presek, ono, Srbija. Jeste. Pazi, dosta ljudi se osjeti izneverano. Jel da? Da, pazi, ja sad ono zaređem kao pljeskavica, pečenje, burek i onda trust, fine dining. I to je... Pa šta ti ovo trebalo, da, druže? To ljudi se osjeti izneverano, kao pa kao... Kao pa Pakito. Šta ti je? Trepni dva puta ako su te otkali. Zašto to radiš? Kao vrati nam se. Vrati se korenima. Da, vrati se, kao nemoj to. A ja od samoga početka je tako. Znači ja nisam ono kao krenuo pljeskavica, pa posle tri meseca salon. Znači meni uvijek bilo burek, salon, pljeskavica, langust. Pečenje. Prosto ono... Šareniš je, da. I onda kao... I onda sad ono imaš dosta njih koji su sad ono već provali da ide da fine dininga i onda su sad krenuli da me ne vole nikako, ono u fazonu kao ovaj, znaš ono. I kao samo, onda kao on samo kao jede skupo, kao samo kao forsira skupa restorane. Da, a ono doš kao... I onda ti kod Ljupčeta kao krkaš burek. Da, i onda ja kao kod Ljupčeta. Ili kao odem lupom u Niš i jedem kod Antona. Znaš, Da, tako da, znaš, meni je to malo mi je, ali dobro, to ima, znaš, to smo i pričali, to nije samo, ne mogu, znaš, ono, da budem toliko ono autokritičan, da kažem samo kod nas, mislim, imaš ceo taj koncept na svetskom nivou i polarizacije mišljenja i, znaš, ili je skroz desno ili je skroz levo, u svakom smislu, znači sredine, nema... Apsolutno, to smo onako malo pomenuli interno, to je pitanje, suština svega toga je tolerancija. Mm. Znači, ljudima jednostavno nedostaje tolerancije. Nedostaje tolerancije u smislu malo više gledam svoje posla i tolerišem da neko drugi gleda svoje posla. Znači, ja gledam, imam svoje mišljenje, ali neko drugi ima i svoje mišljenje. I ne mora, to je, kaže, tolerancija i nedostatak, nepoznavanje razgovora. Znaš, ono, kao, nije cilj moj, sad ja pričam s tom, nije moj cilj da tebe nadglasam. Nije moj cilj da ja tebi nametnem svoje mišljenje. Moj cilj je da ja kažem šta ja mislim. Že šta ti misliš? Pa se mi možda nađemo negde, možda se ne nađemo negde. Da, možda nešto ne saznaš novo, možda ostaneš, možda još više učvrstiš mišljenje. Tako je, isto je to hrani. Da ti se nešto ne možeš sviđa. Super, svako neka voli, neka jede, apsolutno šta god. Ali šta je problem da čuješ da nešto još postoji? Kapiraš? Znači, jednostavno ono, davno sam našao neku sliku na internetu i nisam je sačuvao, baš ono davno, početcima interneta, gde ono kao ide, kao nacrtano je, skicirano je, čovjek koji klikće na kompjuteru i kao on je Bill i kao ovo je Bill. Bill kao naiđe na nešto na internetu što mu se ne dopada. Bill kao okrene drugu stranu. Budi Bill. Budi kao Bill. Znači ono kao... Live and let live. Da, jednostavno ono kao, scrollam vamo i naiđem na nešto što mi se ne dopada. Nastavim da scrollam. Znači... Da, ne kažemo ovom čovjeku zašto si ovo jeo, kako smiješ da jedeš. Da, ono, šta ti, zanima taj moment, kao šta ti se desi baš u tom momentu, kažeš čekaj ovo, moram, ovo me toliko iznervirao. To je to, znaš, negde te kao ubodete u neku, znaš, u nešto te gađa, ali to sad ono gledano kao wannabe psiholozi, znaš, mogli bi kažemo, to morate gađa u neki problem. Pa nešto, da, negde, pa naravno. Morate gađa u nešto loše, ne možete gađa u nešto dobro. Kao. Ja sam... Da ti pokaže kako si dobar čovjek. Tako je. Morate gađa u komplet. Pazi, ja, ako ti gledaš na internetu, na nekim društvenim mrežama, kažem ti, scrolluješ kroz fotografije ili videoklipove i naiđeš na video o hrani. I ukoliko te video o hrani toliko isprovocira, da ti ne možeš da se iskuliraš, nego moraš da kreneš da vređaš ili da se raspravljaš. Da. To jeste signal nekog problema. Nekog drugog problema koji nema s hranom. Znači, kapiraš, znači, to jeste neki problem. To je, ne može mi niko reći da nije. Da, nije, jer ipak je to hrana. A nije politička situacija, nije nešto, nije fudbalski klub, da, nije nešto oko čega bi kao bilo logično da si otrašen. Ničim nisi ugrožen. Da. Znači,
Da ne moraš da jedeš to. Ne dolazim opu, ne kucamo na vrata, znaš. Tako je, kao evo ti fine dining. To, večeras moraš kao, nema. Moraš makar na silu, znaš. Ludilo. A ovaj, jedna od tih stvari, i tu si mi bukvalno, znači, ti si ultimativni, znači, gost za ovu temu, ovaj, a to je ta, pominjao sam je par puta sa par gostiju, isto smo se negde složili, a to je ta tabloidizacija, ovaj, ono kao mišljenja, kad se za nešto naglašava da je najbolje. U bilo kojoj sferi, a sad mi naravno pričamo u našoj, vezano za gastronomiju. Ali ovaj, mene to toliko, mene to triggeruje. Ja sam taj, meni kad neko kaže ovo je najbolja pizza u gradu, ja ne, meni tu pada klapna, mislim. Ali i dalje ne komentariš. Isto. Ovaj, to. Ali šta god, znaš, za šta god, zato što kako bre vam nije jasno da to može da služi, mislim, šta znači najbolje? Znaš, šta kome je najbolje? Vidi ovako, znači, pitanje je sledeće. Da li postoji institucija koja je priznata i na lokalnom ili na svetskom nivou, znači da li postoji institucija koja daje priznanje za najbolji burek ili najbolju pizzu? Da li postoji telo koje izdaje te certifikate ovde? Ne postoji. Znači, ako se složimo od toga da ne postoji, u startu si eliminisao da nešto možda bude zvanično najbolje. Onda se tu sve ide na lični, subjektivni doživljaj nekog, ukus neke hrane. A kad uđeš u subjektivni doživljaj, ne možeš više da... ovo je najbolje, pada u vodu. Pojavljuje se, ovo je najbolje meni. Ovo je meni najbolje, tako. A ne ovo je najbolje i ja sam sad besan ako ti ne kažeš da je to najbolje. Jer, kažem, ti si mi savršen gost zato što sam siguran zbog sad paketa profila i svega da ti stalno pitaju, da su stalno pitanja koji je najbolji ćevap, gde je najbolji pečenje, tako je. Znači, šta je najbolji? Koji ti je, pa i sad ovo, evo ti recimo burek je. Burek je ono... Goruća tema. Da, goruća tema, uvek je. Ja volim burek i ono, obišao sam uglavnom većinu pehera koji su važe za bolje u gradu i generalno i van Beograda. I sad ja recimo napravim, kažem, ovaj burek je fenomenalan. Odem negdje, pojedem, kažem, ovaj burek je fenomenalan. I ti sad ono u komentarima, kao nisi ti je ovaj, nisi probao onaj, on je ništa u odnosu na ovo. Čekaj, znači, burek je fenomenalan, meni fenomenalan. Tačno. Znači, čemu, kakva je dalje priča o tome? I ti ostali bureci koji ljudi pomenu. Pazi, postoji neko, znaš ono, kako neko mi kaže, kao ja jedem, okačim neki burek i kažem ovaj burek je ono, meni fena, ono, ovaj burek je top, a neko kaže, nisi ti jeo, i onda mi kaže neko mesto koje nikad nisam čuo, razumeš? Ja kažem, pa nisam. Nisam jeo, razumeš? Da li to menja činjenicu da je ovaj burek fenomenalan? Da li menja činjenicu? Ili imaš ljude koji kažu, da, ali je bolji taj, ili kao, ma taj ne valja ništa, ovaj je bolji. Vidi, i taj drugi, ali pomene neki poznati burek. I taj drugi burek je isto fenomenalan. Ali ne moram ja da kažem da ovaj ništa ne valja da bi ovaj drugi bio bolji. Znači, tu je ta polarizacija. Šta je bolje? Polarizacija, jes. Čekaj, bogatstvo gastro ponude u tome da imaš više stvari koje su top. Ali da ti kažem, kako bi onda napisao članak na temu neki novinar, razumeš, tabloida? Pa, kako bi napisao članak, evo, pet bureka koji su podjednako dobri? Ne može. Na to niko ne bi kliknuo. Ne bi bilo, da. Nikad nećete verovati koji je najbolji burek u Beogradu. I sad svi kao i onda dole ima engagement, razumeš, milion njih. Tako, upropastit će nas taj engagement. Jeste, znaš, jer na kraju, znaš, kao to se meri, neka agencija meri, neko plaća neku kintu za to što je neko izmerio i potpuno je suludo. I to često, znaš, kroz školu, škola je nekako stecište i ljudi koji vole hranu i koji su restoranski gosti i tako, i mnogo se priča o hrani, gde je, ko šta jeo i to. I to stalno čujem, znači stalno, bukvalno to, kao ja kao, ej, jeo sam sad, ne znam, evo ovde u komšilu, kao Subor, kao top, ja kažem, svi oduševio sam, baš sam uživo, super će vapi. Slušaj, kao, sad ću ja ti kažem, koji su najbolji? Znači, ne kao koje, znaš, to je upravo ista ta priča, znaš, ne kao koje, znaš ti kažem da ja volim da jedem. Imaš i ekstremniju varijantu, ne znaš ti. Ne znaš, to ne znaš, to što si jeo, džabe si jeo, to si bacio pare, sad ćeš da viš, znaš. I to mi je samo okej ako me neko vodi.
Ako me neko uti na ruku i odmah kaže idemo sad tamo da probaš, to je okej, idemo probamo, pa možemo da prokomentarišemo, sve drugo ne priznajem. Ali to je isto negde merilo i čini mi se to je isto karakteristika publike danas. I tabloidizacija jeste. I naslanja se na ovu priču oko polarizacije mišljenja, oko tog agresivnog u stvari. Znaš, negde se postavlja pitanje, znaš, koliko smo u stvari otvoreni ka novim iskustvima i šta sve, znaš, šta treba se desi da bi bili, da li samo vreme, ti vreme. Ja stalno komentarišemo vreme, da... Vreme, jednostavno vreme treba da se desi. Mislim, evolucija, mm-hmm. ono, evolucija je bitna, znači ti razvijaš se i kao društvo, sazrevaš, posebno sa našom istorijom, bitno je da sazrevaš, znači da sazrevaš i da imaš prilike i da čuješ i da vidiš i da probaš i da prosto, kažem, sveobuhvatno onako nekako sazrevaš i da će to jednom momentu se relaksirati. Neće nestati, zato što si, kao što si pomenuo, nije to naš izum, nije to samo kod nas, to je svuda. Ali negde se relaksirati ili će možda biti, kažem relaksirati, možda će biti veći broj ljudi koji će biti spremno da kaže tolerantnije ili da spremno da proba nešto, pa će možda ta polarizacija biti, nadam se, negde u manjini, ili neće biti toliko radikalna. Mm-hmm. Eto, to je to. Mada jeste uvek problem što jedan radikalan glas se mnogo jače čuje. To je... Da, i negativno mišljenje, da. Bilo mi je super zanimljivo, slušajući ovaj podcast sa Ivanom, pomenuo si nešto što mi je onako, posle mi je dva dana mi je zvonilo u glavi i razmišljao sam o tome, nisam to sagledao u stvari na taj način, a to je da je, pričali ste o pljeskavicama, o ćevapima, ono tematski sad o različitim nekim kategorijama, koje su tvoje kategorije koje obilaziš i voliš i tako, i onda si rekao kao, pljeskavica je kao propala, kao fast food, da naglasim. Znači, ne kao kafanska ono, institucija, nego pljeskavica kao institucija fast food je negde propala kod nas. I onda stvarno krenem da razmišljam i to mi je super zanimljiva priča, zato što mislim da je isto bitna tema u smislu da li recimo imamo, znaš, kao pljeskavica je propala, pojavili su se burgeri. I sad, znaš, kako se to desilo i da li je samo, znaš, da li imamo i taj moment malo kao publika da malo spuštamo, unižavamo nešto što je možda autentično naše, da bi probali. Znači, to je sad druga krajnost, znaš, ovi što su otvoreni ka novom, znaš, da li kao, ma ne, to je kao, bez veze, kao punjene paprike, bez veze, daj mi samo ovo zato što je možda moderno, zato što je ovo. Ali mi je super zanimljiva tvoja priča i tvoja teorija o pljeskavici. Da, imali smo. Kad kažeš da li imamo tendenciju da ne, i mislim da smo imali. Ja imam, ovo je moja ono, teorija, znači moje viđenje svega je malo je šira priča. Ja mislim kada se kod nas desio slom društva, znači koji je bio pre 30 godina, dosta, znači slom društva, vrednosti, i onda su se odjednom otvaranje i ulaz raznih stvari, tipa, pričamo o hrani, ponude koja do tada nije postojala kod nas. Kada se desi taj slom, valjda je to bila asocijacija na nešto, neka vremena koja su bila loša ili nisu bila u tom momentu poželjna ili popularna, mi smo odbacili tradicionalno. U jednom momentu. Znači, odbacili smo, kako kažeš, meni je rakija najslikovitiji primjer. Znači, ti si u jednom momentu u Beogradu, u Srbiji, nisi imao da popiješ kvalitetnu, nisi imao da kupiš kvalitetnu rakiju. Mm-hmm. Znači, ono, ja se sećam kao, znači, ono... A cijela Srbija pravi rakiju. Ti nisi imao kvalitetnu rakiju u kojoj neko vodi računa kako je spremljena, od koga, čega je spremljena, znači, ono... Higijena, da. Svega. Toga nije bilo. I onda je u jednom momentu, kaže, to je bilo odbačeno. Tako je odbačena i pljeskavica. Tako je odbačeno. Znači, to je onako se negde pustilo da ostane na nivou na kojem je bilo. Kasnije je krenuo povratak. Znači, kažem, renesansa. Kada su se ljudi ono malo kao dočekali i povratili se, ono u smislu, kao da, čekaj, nije nužno sve što je došlo bolje od našega, niti je naše bolje od drugoga, da postoji prilika da se nešto što je tradicionalno, nešto što je autentično naše, pravi na nekom kvalitetnijem nivou,
kao što Italijani prave pršutu, tako ja mogu da pravim rakiju. Ili kao što u tom kontekstu, da su ljudi krenuli se otvaraju distilerije, sad je ponuda neverovatna. Znači, toliko ima rakija, ozbiljno sad, nemaš stigneš da probaš. Tako, da. I toliko se pije, i to ne ono kao pije se, nego toliko se uživa u svemu tome, uživa se u kvalitetu proizvoda. Mislim da i pljeskavica je, moje mišljenje je da je to neka slična sudbina. Znači, pljeskavica je bila pozicionirana dominantno kao glavni fast food kod nas, znači street food, i imao se i na svakom ćošku. Međutim, u jednom momentu su ušli burgeri, kao nešto, kao, pazi, burger je ono kao direktan konkurent, jer je slično, i sad burgeri su ušli, kod burgera imaš juneće meso, pa black angus meso, pa priloge, razne sireve, pa znači prejednostavno pa je to. Pa nauka o lepinji. Tako pa, je, jednostavno da. Je to mnogo bogatije, mnogo kvalitetnije, a pljeskavica je ostala lepinja i meso sumnjivog kvaliteta. Loš imidž. U stvari nije gajen. Nije gajen, nije evoluirao. Tako, i u nehigijenski lokali, i onda ljudi, a kako se društvo razvijalo, znači ljudi su kao, čekaj, pa ja hoću pojedem kvalitetnije, hoću pojedem bolje, hoću... Panzi je otišla na tu stranu i onda su pljeskavice pale u zaboru. Ostale su se prodaju na kioscima koji su suštinski nehigijenski. I mislim da ta renesansa sledi kod nas. Znači, ja sad u posljednje vreme primećujem da se pojavljuju neki lokali koji kažu, čekaj, naša pljeskavica je od junećeg mesa, pa je uzimamo ga odatle, pa lepinju pravimo mi, pa somom. Pa... Već se desila, što kažeš, već se desila renesansa u kafanske pljeskavice. A oni su prošli istu sudbinu. Aha. Znači, istu sudbinu su prošli, znači, samo je kod njih taj nedostatak bio kraći. Znači, aha, one su bile prisutne, pazi, možeš da kažeš čak i ćevabdžinice. Pazi, ti ćevabdžinice nisi imao jedan period. Da. Sad imaš, znači, ćevabdžinica sada ima svuda, znači ti nisi imao to. To je bilo nestalo. I onda se kao, aha, povratilo, ili nije nestalo, nije bilo u toj formi. I pljeskavica nije bila na meniju svuda. Ti sada imaš pljeskavicu svuda na meniju. U različitim kategorijama restorana, potpuno. Da. I najosnovnijih. Tako je, svi imaju pljeskavicu na meniju. Ali pazi, sad je svi pravi, sad se svi trude oko nje. Pa će neka je sa lukom, pa sad prave s cheddar sirom, pa prave s ovim, pa prave... Znači, prosto... Igraju se, da, imaju neki svoj život. Dobar ili loš, nema veze. Nema veze, ali razvija se, neko pokušava da napravi nešto i tebi ćeš ubošćaš nešto što sebi dopada. Tako da, kažete, ja se radujem, volio bih da se pljeskavice kao street food vrate na velika vrata i da budu ono što treba da budu. To je ona autentična, neka srpska... Pa bukvalno, to ona simbol. Brza hrana, eto, to je to. I vidiš, sad, kako pričamo, podsjetio si me, znam da znaš za ovu mikro renesansu gastronomije na zemunskoj pijaci, koordinata. Jeste. I pretop preko puta i Dobroj Morava se tu pojavljuje sad kao mesara i tu malo onako počelo je onako ozbiljno da se kuva, kao i na Paliluskoj između ostalom, i volio bih o tome da pričam u nekom trenutku. Ali pričao sam sa Nikolom Mikovićem iz Pretopa i u nekom trenutku kada je nastajao Pretop, onda smo ćaskali i onda je on rekao, sjetim za koga je rekao, da li je mislim da je pričao sa Banjom, Banjo je kuvar što je pratio i Vanju Puškara i njih dvoni su zajedno bili u Ivanju Balkan Kuizini, u Irisu i tako dalje, ali mislim da je sa Banjom pričao i da su oni pričali kao, aj mi otvorimo kao Pretop, tu kao svinja, hleb, šampanjac, kao to nam je koncept, a da Banjo uzme lokal pored i da tu kao roka pljeđu, kao ozbiljnu pljeđu, što on preozbiljan kuvar, znači on kad bi se posvetio i nije se desilo iz ne znam sad kojih razloga, ali u stvari, znači, znaš, to su tačno, postoji ideje. Ali to jeste, znači ti treba neko ko kažeš ozbiljan kuvar. Da. Pazi, sad si rekao, znaš, kao on je ozbiljan kuvar i on se bavim, znaš, ozbiljan kuvar bavi se nekim drugim stvarima. Ozbiljan kuvar bavi se pečenjem. Ali zašto se ne bi ozbiljan kuvar bavio roštiljem? Tako je. Zašto mora da bude kao roštilj kao nešto ko možda se bavi svakoj? Zašto se ne bi neko ko je ono ozbiljan kuvar bavio roštiljem i napravi ozbiljnu pljeskavicu? Što više, mislim, to je mnogo, mnogo ono emblematičnije za Srbiju i za sve što je nešto srpsko nego što je fine dining. Mislim, kad pomisliš na Srbiju, ne pomisliš na fine dining. Kad pomisliš na Srbiju, pomisliš na pljeskavicu, na rakiju, na gobnu, kad pričamo o gastronomiji, naravno, u smislu nekih simbola. Ali tu ima još jedna stvar, kad smo kod publike i pomenuo si ta stara vremena, pa socijalistički taj period 80-90, pa
taj prelom i tako dalje, prelazni period iz jednog možda sistema u drugi. Znaš šta još primećujem? Onako jedno romantiziranje prošlosti. Znaš, pričaš s nekim i onda on kaže, da, kaže, znaš, ali bila dobra, znaš, u onom kiosku crvenom, bre, bila viršla, ludilo, vidi, takvu viršlu danas nemaš. Vidi, takvu višlu stvarno danas nemaš, ali u suprotnom smislu, ne, sve su bolje od te. Tako je. Znaš, postoji to romantiziranje, znaš, kao, nekad je bilo, bre, to, bilo ludilo. Tako je, to te, pazi, to ljude sad asocira na masu stvari, znači ono asocira ti na tvoje u mladosti, na svoju neku bezbrižnost i dosta povezuju sa time, a suština je da to nije istina. Znači, ti si imaš ovo što si ti rekao, znači nemaš je zato što nije kvalitno, mislim, ti si imao ponudu nečega što si imao si samo to. To je bila jedina, da. Mislim, ili jedna od dve. Ne moraš da budeš nešto mnogo pametan da se vraćaš unazad ili kao da nešto razmišljaš šta je bilo u toj viršli, koja je analiza bila ono sastava. Samo logika ti govori. Znači, ti si imao u to vreme jednu viršlu ili dve viršle, dva proizvođača viršli. Mislim, ti nisi imao, mora postoji konkurencija, mora postoji i svest o nekom, šta, o tome šta jedeš. Sve to je tada bilo na nekom jako niskom nivou. Znači, imao si... Ono, tamo nisi znao za bolje. Tako je. Imao si firme koje su pravile te viršle, ili si pravile su generalno te proizvode, imao si, zna se ko je to pravio, zna se kako su bile organizovane ta preduzeća društvena, znači koliko se vodio, znači prosto nisi imao i zna se kažete koji je bio, ne samo kod nas, nego svuda u svetu, koja je bila svest na ljudi tada o ishrani i o kvalitetu ishrane. Znači na nekom niskom nivou. Ne mogu, to ne, znači automatski nemoguće da je to bilo. Da ne govorim o tome da su oni bili u kioscima koji danas apsolutno ne bi mogli da mislim, ja volim da vidim crveni kiosk. Da, romantično je. Tako, lepo je. I super je da stoji kao i ono u Njorku. Tako je, i ono kao dizajnerski je vanvremenski. A i tu se spore. To je, vidio sam neko je napisao, znaš, pa sad kao svi kao, jao, kao da ovo je kao dizajnersko čudo, ovamo tamo, znaš, ono, da li je to sad koji pravac ovo, ono, onda se javi neki arhitekta kao, ili kao, ne znam, neko je bio kao, ste bre, vi normalni, kao, je sad ovo nije funkcionalno, ovde nema površine, nema da se okreneš. Ne, pazi, ja sam tu siguran, što tiče funkcionalnosti, siguran sam. Isto kao što sam siguran da ti imaš kako sazrevaš, znači ne ono mi, nego prosto sazreva evolucija društva i države, ne naša, nego svih, kako vreme prolazi, ti dolaziš do toga da kažeš, čekaj, imaš neke, vodiš više računa o higijeni, o sanitarnim uslovima, to ništa ne zadovoljava, osnovne. Ne, ja verujem kad kažeš dizajner, s ove tačke gledišta, neko koji kaže, čekaj, pa ti nemaš površine, nemaš izlaz, nemaš ulaz. Govoriš i plastici, imaš 50 tako, znači, stepeni ima, konstantno, tako, mislim, od aprila do novembra. Ima mnogo problema koji nisu okej. A i ovde kažeš, imaš sanitarne stvari. Znači ti sada, da bi hrana bila ispravna, da bi mogu da radiš, ti imaš masu sanitarnih uslova koje moraš da ispuniš. Tamo ne ispunjava. Da. Znači sve to zajedno sa time, sa te kvalitetom, zajedno što su kao trpa u one najklasičnije ono, kifle ili klebu belu, to se govori da to nema šanse da, osim što imaš osjećaj da je bilo super, i ja, meni u glavi da je bilo super, ja sam voleo isto, uživo sam. Ali teško da može da bude nešto kvalitetno. I to su bile kifla sa vješlom i kifla sa salamom. Da, da. Ne, i bilo bi, najbolje što je izašlo iz tih kioska je u stvari Mara. Da, pa da. U nekom trenutku oni su, znaš, tu eksplodirali u stvari kao ozbiljna priča posle nadalje. Ali imaš, jednostavno, znaš, bilo bi super malo kao otvoriti kritički, znaš, ja potpuno razumem, mislim sad dobro, moja perspektiva je gastro perspektiva, ali bih potpuno razumem emociju što kažeš i kao osjećanje na mladost, sve strava. Možemo da kažemo, da povežemo s onim što smo pričali na početku o tome, o toleranciji, u smislu, reci da je to, možda kažeš, prosto budeš realan i tolerant, kažeš da, to je bilo jedno lepo vreme mog života i ja sam super uživo, to mi je bilo fenomenalno. Jeste, jogurt, strogla. Tako je. I toga ja se ne srozava ga to što je sada bolje. Da, da, da. Jer to je prirodan sled je da sada bolje. Da sada valjalo, nije bolje, ne bi valjalo. Ne bi valjalo za 40 godina kasnije da nema bolje. Tako, da je to najbolje. To je to prosto da, prirodno. Da. Ne bi, nismo u toj situaciji. Jeste. Tako da, znaš, imaš dosta tih, ja kad sam krenuo da razmatram, u stvari koje su sve teme koje možemo da prođemo, znaš, ima dosta tih, kada pričamo o publici danas,
ovaj, vezano za hranu, znaš, ima dosta tu kategorija o kojima, gde možda, znaš, možemo da kao malo kao otvorimo, znaš, diznu i kao malo otvorimo, malo tolerantniji, malo kritički, znaš, malo da nekako kao se sagleda, mislim da bi brže bi prošli kroz ovu tranziciju o kojoj pričamo i koja je svakako neminovna. Da li ti se dešava da imaš, da li čuješ, recimo, pošto ti svi preporučuju ono kao idi tu, kapiram da to nije normalno, da ne može se živi od toga, ali prvo, pošto svi preporučuju, znači da velika većina toga verovatno nisu dobre preporuke, pošto ne mogu svi da preporučuju sve. Pa, kažete, ljudi nisu baš svesni svog, nisu svesni, to su isti ljudi koji komentarišu. Da. Nisu oni svesni kompletno svoga znanja ili neznanja. Pazi, ja sam jeo mnogo, na mnogo mesta razne hrane, probao sam sve i svašta. Znači, onda kao, da, imam iskustvo koje mogu da prosudim da li je nešto bolje ili nije. Da kažete, ukoliko ti preporučuješ nešto, valjalo bi da znaš, da si probao da i drugo, nekako, i treće, i peto, i šesto, a ako nisi spreman da probaš, onda je pitanje... Da, onda je pitanje što preporučuješ, što baviš ti. Ja tu pravim selekciju, ono, kao neko mora da ima, neko mora da preporuči, neki određeni mesto mora da ima mnogo preporuka. Mm-hmm. Ja biraš, znači, ako... Da, uprosečiš u stvari. Tako je, znači, ukoliko ti sad dođeš meni i kažeš, e, vidi, Pavle, idi, jedi tamo, ja nikad čuo nisam za to, ja kažem, važi... Niko nikad nije preporučio, da. Važi, ono, okay. Da, postoje male šanse da je genijalno, da niko ne zna, ali su baš male. Da, ali su jako male. Ali međutim, ukoliko malo pa izleti to mesto, da. E, onda bude kao, čekaj... Znaš, ovo se nekoj većini sviđa. Da. A jel ti se dešava da, jel misliš da, jer ja to negde mislim, da je dosta, postoji tog nekog, ono, idoliziranja prosečnog. Znaš, jer imaš gomilu tih, ti sad kada krenemo po Srbiji, evo sad da krenemo pričamo šta je najbolje, ono, po znacima navoda, ti ćeš da, znaš, možeš odmah da izbaciš, najbolje je ovo. Često se vezuje određena kafana u određenom mestu za i određeno jelo. Znaš, i onda imaš i taj moment da, znaš, kao nekako meni se čini da ti ljudi možda nisu kompletni ugostitelji. Ti imaš kao, najčešće kao preporuku dobijaš jedi tamo to. Jeste. Ali onda kao on ima na meniju, gotovo ono kad uđeš u neke kafane, kao ima 125 nekih stavki, znaš, koje je nemoguće pripremiti da valjaju, mislim, znaš, i meni se najčešće dešava kad dobijem takvu neku preporuku, pa nešto odem, vrlo često se razočaram, jer to šta god da su mi rekli, nešto to bude na kraju dana, meni okay. To bude okej, nije vredelo puta kao 200 km, a s druge strane, pošto se tu budu još neki ljudi, pa i ono kao ja nešto pojedem, pa nešto skopađam porodično ili nešto smo došli, probamo još šest stvari, od tih šest stvari budu prilično nisko kvalitete. Onda kao to, kao prosek, naš potpuno, čini mi se da često imamo taj moment da se hvatamo za nešto i vidio sam da ti pominješ, recimo, kafanu Mrak u Nišu kao super iskustvo, a ja recimo nisam uopšte imao, nisam bio oduševljen. I mislim da je, jeo sam sve je bilo super. Što se tiče hrane, ono, kako sam očekivao. Dobro, Niš ja stvarno poštujem kao ozbiljnu gastro destinaciju, pa, jug generalno. Ali toliko je tamo gorelo od gostiju, od ljudi, od toliko je bio brz i ono relativno ono neljubazan, znaš, ono mašinerija kao, znaš, ti sedi tu, ono, negde kao, sedi tu, ono, spestavim pored nekog WC-a, nešto visim, nešto mi ovde neka jakna, ono, stoji kao, zdjedi kao, znaš, ono, požuri, izbaci, nekako mi je, to mi je bilo utisak. Vidi. Pokvarilo mi utisak o hrani. Vidi, nismo ono seli merački, znaš, pa kao. Ja sam išao sa prijateljima iz Hrvatske, aha, momcima koji imaju kanal Gastro Tražilica i koji, aha, također putuju po celom regionu i snimaju dobru hranu. I mi s vremena na vreme zajedno idemo negde da jedemo. I zajedno, aha, smo išli u Niš. I došli smo tamo, kad govorim ti iskustvo, vrlo je zanimljivo. Znači, došli smo tamo, oni su se najavljali da će dođu, jer oni snimaju konkretnije, nisu kao ja. Ja dođem, sednem, poručim, snimim za 3 sekunde i idem. A oni imaju i snimatelja i onda im treba malo prostora.
i hteli su da naprave reportažu. I, znači, ljudi su nas čekali. I mi smo sad tamo došli i ulazimo u situaciju gde, koja se dešava, ovo, znači, dolazimo tamo, sad mi dolazimo i oni nas gledaju kao... Koji ste vi? Da, kao, mi smo došli, i sad oni znaju, oni se predstavljaju, kao da, kao važi, međutim, posao ide, oni iznose stvari, iznose hranu, i kao, pa, mi smo došli možda malo ranije, oni su rekli kao, pa ono, kao... Kad god ste došli da, na, ne, nama ne, gori. Da, nema mesta, pa kao, i sad stoji jedan sto, razumeš, i mi kao, pa dobro, kao, ajde, sad čekamo, kao, šta da radimo. Kaže, možete izađete kao da popijete neke kafu, reko, pa gdje da popijemo kafu? Pa kaže, na pumpi, na pumpi, 150 metara. I mi kao, dobro, izlazimo mi, sedamo u kola, odlazimo na pumpu, sedimo na šanku i pijemo kafu. I sad ono gunđamo. Znači, je, ta je ovo, razumiješ? Znači, kaka je ovo organizacija? Znači, kao, kako je ovo moguće? Znači, rešimo da pojedemo sendviče kad smo već na pumpi. Da, ovaj, kao sedimo u pumpi, kao ćemo li uopšte jesti, pa kao, kako je moguće? Mislimo, ne u smislu kao ti si meni trebao nešto da uradiš, nego kao bio jedan sto, što nismo seli tamo. Znači, kao, što nas nisu... Međutim, onda smo se vratili, razumiješ, ako, ajde, ono, da, da. Otvorenog srca. Nemoj da ovo utiče. Nemoj da ovo utiče na celokupan doživlje. I vratili smo se ono otvorenog srca, ušli unutra i onda su nas ljudi, stvarno su fenomenalni. Gostili, ja. Razumiješ, ugostili, stvarno su fenomenalni ljudi, nego jednostavno... ja mislim da je tamo samo, da jednostavno da, gori. I gori. To su stotine ljudi. Jednostavno gori. Onda smo mi seli, razumeš, tamo i došao da je momak koji je sin od vlasnika, upoznali se, super momak, kulturan, fin, ljubazan, pokazao nam sve, došao gospodin Mile, čuveni vlasnik, upoznao se, ispričao šta kako uveo u kuhinju, pokazao. Znaš, i onda je to meni stvorilo... Da, ima se u stvari na kraju dobar utisak. Tako, znači, to je onda, ja sam dobio taj potpuno drugačiji utisak i, kažem, oko toga gostoprimstva, koje je bilo vrhunsko, potpuno različito od onoga što... Znači, kada smo mi prvo naleteli. I desio se, recimo, taj par momenta, vidi, tamo imaš oni su, mi smo uzeli 7-8 jela različitih. Sad, ja sam bio oduševljen. Znači, ja sam bio oduševljen hranom. Prvo smo imali inside informaciju da, iz Niša, da kao uzmi kiflice obavezno, ali pljeskavica kao neka bude miks teleća i ovčija. Kao, nemoj samo ovčija, nemoj samo teleća, uzmi miks. Aha. Miks. Znači, i ta pljeskavica je bila fenomenalna. Onda ja nisam se nešto ranije puno sretao sa ovčetinom. Mislio sam da će da bude ukus ono karakterističan, međutim ni blizu. Da, samo to treba jesti. Da, samo ono nije blizu. I kad sam probao to, ono bilo fenomenalno. Onda par ono svinskih neki lex care punjeni, vidi, očekuješ da bude suv. Međutim, on je ono... Dobro, oni su majstori roštilja. Oni da, ono se raspada. I šta je bilo posebna stvar? Biftek. Aha. E, tu sam ja bio ono, znaš, ono kao oči su se otvorile ovako, stiže biftek, kao probajte biftek. Sad, predrasuda, razumeš? Bukvalno si imam iskustvo, sad ću ti ispričati. I rekao, znaš, jedan će vape, kakav biftek, znači uzimam biftek, ono, sečem ga, vidim da je ono fenomenalan, vidim da mu je boja, vidim da mu je pečenost i ono, zagrizim ga, ono, znaš, ukus, meko, bomba. I onda rekao, to je to. Znači, imaš biftek koji je dobar, imaš ćevap koji je dobar, imaš pljeskavicu koji je dobar, imaš svinjsku, znači imaš ono, znaš. Nas je Fića, Filip Ćirić iz Home, u nekom trenutku nas par drugara, puno smo pominjali to puta u podcastu, pa neću da davim, ali okupio je nas par drugara koji smo iz neke gastro priče, njegove su zvali i ovog Igora Luković iz Vino je fino magazina, da oni budu sudije na prvom, recimo, takmičenju Pirotske peglane. I on kaže, idemo tamo i organizovano mi je, hoćemo da vodimo, kaže, hoću da vodim ekipu da vam predstavim Pirot kao gastronomiju mog kraja. Fić je ono, ultimativni Piroćanac, znaš. I mi kao, ajde, i tu se sad skupila neka ekipa koji su svi ili u vinu ili u hrani i tako. I tamo smo se spičili, oni su nas ugostili, ono, to je bilo ludilo, nismo mogli da postignemo sve to. Međutim, da skratim priču, očekivanja su moja lično bila... na minimumu. Znači, prvo su nas kao vode nas, to je bilo ono kao u Mama Rosu, razumiješ, idemo u picu, ja kao je, idemo u picu da jedemo u Pirotu, da, razumiješ, da, mislim, potpuno besmislica, da. Kao, znači, očekivanje na minimum. Drugo kao, znaš, Beograd je Beograd, znaš, to je sad, znaš, ono snobizam klasičan beogradski, ništa drugo ne postoji sem Beograda i stvarno nismo ništa očekivao. Dolazimo dole je sve suprotno. Znači, pristup hrani, kakav ime, kakav sam jedino video, recimo, u Italiji.
Znači, poštovanje namirnici, pristup tih ugostitelja, smo sedeli s njima, pričali, što mi priča ugostitelj u nekoj tamo kafani, razumeš, Boban, ono, iskrčme ladna voda, mi objašnjava kako on gore drži taj sir, razumeš, u planini i to ne stoji u frižideru i to ovaj, tamo leži, on minimum mora 8 meseci, razumeš, neki opći sir koji ti donese ono kao onaj beli mrs, ono, na početku, da ti kao malo, uopšte, nema sad, mi smo probali i rekli, šta je ovo, zato nam je ispričao, znači, nije pretenciozno. Znaš, svaka stvar koju su nam pomenuli, oni se nenormalno bave ovaj, tom namirnicom. To je nestvarno odnos. I to smo kod svih ugostitelja videli, koje smo obišli. Ok, vratno smo išli, predstavili su nam neka najbolja mesta neki. Ali, ovaj, i cijela priča o ta hrana u maramici, ti roštilji, ali isti utisak, to sad što si mi ispričao, istu sam situaciju imao. Došli smo kod ovaj, kod Jessija ovaj, u Dukat. Dukat je ovaj, neka kafana u Pirotu, koja je posle postala ono, hram za mene, ovaj, roštilja između ostalog. I, ovaj, da. Ne, to je, ako nisi bio u Dukatu, to je kraj sveta. Uopšte, to po Pirotu, tu možemo, to smo doktorirali. To je bio prvi od mnogih puta kad smo išli dole. I ovaj... I kao, ajde, kao malo, kao ono, meze, oni zovu salatice, ovo kad ovo, meze zovu salatice, oni kao, sad će salatice, mani salatice, daj neko, ono, salatice stižu, konkretno, da. I kao, ajde, salatice, ajde, ovo, ajde, kao malo, kao ovčja pljeskavica, i dan danas mi je to najbolje, ono, neprikosnovena, ovaj, po mom ukusu, znači, to se uvijek se zeznam, jer oni uvijek insistiraju, kad god odem, oni kao, probaj malo ovog, a meni je uvijek glupo da kažem, ne, daj mi 4 ovčje pljeskavice. Došao sam ovde, 250 km, doću pojedem 4 i da pamtim. Znaš, kao, ne, ali kao uzmi malo sušenicu, uzmi malo... I onda uvek uzmem i sve to je super, ali ja sam želeo 4 ovčje pljeskavice. Tako, razum, i nema veze, to ću jednom doktorirati. I, ovaj, i uglavnom, i onda je to išlo. Prvo, drugo, treći, sve što izlazi sa roštilja, sve je ludilo. Ćeva, pljeskavica, aj kao nekako logično. Onda nešto što bi ono kao svinjski file, oni to malo prodime, pa kao sušenica, razumeš? To isto, znači, može bude suvo, to je kritično. A ono, ko duša, razumeš? Još Jesse u Dukatu ovaj, nabavio dry ager, razumeš, ono u Pirotu, car, razumeš, pre, znači, 5-6-7 godine, on je nabavio dry ager i on sve malo rokne u dry ager. I sve još ima ono malo funky, ono još malo foru, razumeš? Ne pretera, nego malo, razumeš? Čak peglanu kobasicu ovaj, drži u dry ageru. Znači, to je tek perverzija, ali ovaj, to, i onda kao biftek, sad biftek, nemoj, daj još malo one ovče, ili znaš da je... Nemoj da mi trošiš prostor. Stiže biftek, kakav, znači, to je to, najsavršeniji biftek koji sam ikad pojao, koji je, brate, koji nije iz suvida, koji nije s modernom tehnologijom napravljen, pa da to sad sve, brate, roštiljski biftek koji je perfektan, ono, ludilo. I tu u stvari ti vidiš njihovo majstorstvo, njihovog zanata, u stvari, jer oni svetor, to je isti bio utisak. Meni posle toga su pisali ljudi, pisali, ovo su sad komentari nekih ljudi iz Niša koje ja ne znam ljude i ne znam da li su istiniti. Proverit ćemo. Mm-hmm. Ali mi kaže, ovaj, ma kao super mrak, ekstra što si jeo, kaže, da vidiš kako Mile sprema brancina. Ja rekao, ma nema. Isti taj Mile. Ja rekao, da. Kaže, spremao ga, kaže, na grilu. Sad on rekao še kao, valjde je nešto čovjek bio po Hrvatskoj ili leto je tamo ili radio. Ne znam, sa priču celu. Vidio ono ko je majstor roštilja, on je majstor roštilja. Kaže, daš kakav branci. A sam moraš ponovo, bez veze. Ne, to je ludilo i meni je bukvalno ono što kaže, otvorilo mi je čakre, razumeš, ono, otvorilo mi je bukvalno um, baš sam imao predrasudu da ništa nisam očekivao. Nikad bolje nismo jeli i vidiš, to je super zanimljiva isto tema da se dotaknemo, jer to što ti radiš, ti sad negde proširuješ, čini mi se, spektar i malo i geografski, yes, stvari, yes, koje obilaziš, vidio sam po videima, yes, tim, yes, nekim, i divni su ti videi, bio je ovaj sa Homolja i onaj o pravljenju onog kajmaka i sad svašta nešto, yes, zanimljivo, yes, yes. I to sad već ulazi u nekakvu sferu gastroturizma, koji je super zanimljiv, jer je opet vezan za edukaciju, za razvoj lokalnih kapaciteta, za sve nešto što je dobro, za sve nešto što mi svi volimo. Mi volimo da tamo neki đura pravi neku dobru salamu, da mi možemo da jedemo, ako ništa iz krajnje sebičnih. Ako nisu patriotski razlozi, onda... Pazi, mogu da se nadovažem na ono malo pre što smo pričali, vezano, kada je bilo pitanje pljeskavice i... Zašto je nestala pljeskavica, zašto su nestale neke stvari...
nestale su i male proizvodnje svega toga. I sada se to vraća, znači vraća se proizvodnja tradicionalna, ali vraća se i proizvodnja nekih novih stvari koje nisu možda naše originalno, tipa ljudi u Belareku prave buratu. Ali imaš takih ljudi koji, proizvođača, koji se odlučuju da naprave neki domaći kvalitetan proizvod. Ja pa to silno poštujem. Ne znam da li si ovaj video ovaj Piroćanci se zove brend. Ne. Mi smo sad zbog toga vezani za Pirot i Filip je nešto tu i pomagao u toj priči. Neka ozbiljna ekipa se uhvatila da, ovaj, da pravi pirotski kačkavalj, ali baš kako treba. Znači i on je ono kao tavorio. I ono što je fenomena, tako je. Znaš, ovaj, i on je tavorio godinama, Mlekarska škola je to nešto održavala. Mi smo tamo kad su razvodili pa smo išli na turu, pominjao si Đubek. Đubek je inače pupak kačkavalja. Znaš šta je Đubek? Kad stave ono pareno testo u onu modlu, da, onda uhvate ono što je višak, pošto ono kao bude onako ispupčeno, ono uhvate ono što je višak i ovako samo zavrnu i to ostave, da, i to je mladi. Viš, pogrešao sam ga akcentovao, Đubek je. Đubek, da, oni to, ja mislim da kažu Đubek. Da, ja sam govorio Đubek. Da, Đubek, definitivno. definitivno nije ovo. Da, ali, i onda su oni uzeli, mislim da su čak uzeli tehnologa iz Mlekarske škole, mislim da je on jedan od kao stručno lice, i napravili su preozbiljan na nivou, sad pričam ono, evropskih sireva, ovaj pirotski kačkavalj, brendirali, sve uradili modernu. E, to mi je drago da vidim. I onda mi je, ako to, eto, to mi je recimo sad kad kažeš širim, volim i te priče. Znači, volim da neko lupa, eto, da oni prave u pirotski autentičan kačkavalj, ili se negde, van toga da se negde dobro jede, imaš tu gastro ponuda, nije samo restoran, nego imaš i ljude koji su proizvođači, koji prave neke kvalitetne proizvode svuda po zemlji i regionu. I sve me to jako zanima i ono, jako cenim, poštujem i volio bih da vidim i obiđem i probam što je više moguće toga. Bilo bi super, mislim, tu dolaziš na istu temu, znaš, kao to sve treba država u stvari da podrži na nekom nivou od tih malih proizvođača. Mi uvijek pričamo zašto se u Srbiji ne prave ono kao ozbiljniji, po znacima navoda, sirevi, znači sirevi kojima je ono data dužna pažnja i od namirnica do celog puta do vremena kojemu treba da budu, uglavnom smo negde na mladim sirevima, i ovo što mi zovemo zrelim, to je sve do 3 mjeseca. Tako, ne ide se na to. I ja se sećam kad smo bili u poseti Mlekarskoj školi, da mi smo bili oduševljeni sad to sve, to onako prelepo i veliko i oni se ozbiljno time bave. Ja kažem, super, a što ne radite? Pa ovčiji, pirotski, pa mešanac, pa kozi, imaju ceo portfolio pored onog samog klasičnog, kravljeg. Mislim, u mom svetu je klasičan mešanac, ali ajde. I ja kažem, dobro, a što ne ostavite sad pola ove police? I ostaviš ga 12 meseci. Ovo je bre ozbiljan sir, on ima potencijal za starenje. Ostavi ga 12 meseci. Pa kaže, ma jok, bre, pa ko će to da... Ne može to i kao toliko, pa dobro znam, ali znaš, ma jo, kaže, će kalira, razumeš, on će sad izgubi na težinu, pa će kalira čoveča, ali mu ide vrednost puta 5, je. Razumeš, ne prodaješ ga više za 700 dinara kilo, nego ga prodaješ za 2500 dinara kilo, ali on treba... zato što je 24 mjeseca stari, ili ne, znaš. Da, ali vidi, znači iza toga tu je bitno ono što smo rekli na samom početku, to je poznavanje namirnica, vrednosti namirnica i spremnosti da neko hoće to da plati. I poznavanja. To je sve je povezano. Jer recimo, on, njegova logika je zdrava. U smislu, jasna je. Znači, da, on kaže, da, ja moram klasira. Da ga prodam, on ima svoju vrednost, težinu, to su tri, ja ga prodajem odmah. On mora da kaže, da, ovo će da sazreva 12 meseci, ono će kalirati, ja ću ga prodavati skuplje, ali on će kaže, čekaj, 12 meseci čekam. Druga stvar, da li postoji neko ko će da plati više? Da li dovoljan broj ljudi ceni to što ja radim? A tu može država da uleti. Prvo može da subvencioniše lovom, drugo može da promoviše. Može, vidi, može, ali to je ono, oslanjanje na državu je... Ma dobro, da, naravno. Znaš... Ali vidi, to se radi. Ne bi Italijani imali sve onako izbrendirano i geografskog porekla da se nije tu država uključila. Da, ali vidi, imaš nešto što su Italijani to rade 300 godina. Ima i to. Znaš, a mi smo... Hrvati sa Istrijani sa Malvazijom. Da, ali državni projekat je. Ali mi smo u povoju, kažem ti, ne mogu, mislim da nije ono, kažem, razumem argument, razumem što kažeš, razumeš i slažem se s time, ali mislim da je tu još bitnije šira edukacija ljudi koja će da ceni
tako će da ceni trud, rad, kao ona populacija koja sada ne ceni fine dining. U smislu, ne ceni, hoću da ga jedem tamo, nego ga ne priznaje i ne kaže da to treba da postoji. Teško da će reći da ovaj sir treba da košta 1500 dinara, a ne 500. On mora da, mora da razume zašto to košta toliko i zašto je ta vrednost, zašto on to plaća toliko i šta je tu vrednost toga. I zašto on ne košta isto kao nešto. Razumeš, tu, to je... Da, mora se razvije u stvari ta tržište. Da, i to tržište. To je... I to ti je edukacija. Znači, ljudi, pre svega, kada ti, kada se završi ta priča, znači, kada, ako se uspe se završi, znači, kažeš, jedan širi broj ljudi u zemlji razume i spreman je da plati nešto više, da proba, jer to nešto više je vrednije, kvalitetnije, ili čak nije ni nužno, ne mora da bude kvalitetnije, ali je zahtev, košta tako zato što je procedura duža i jednostavno i taj neko ko to proizvodi, da i ovo je jako bitno, znači i ta šira populacija mora da prihvati da je taj neko koji proizvodi mora nešto da zaradi. Jeste, da, to je osnovna pretpostavka kao, znaš, da niko da ljudi zaradio, prosto nisu altruisti mora nešto da zaradi. Znači, da. I to je nešto što širok, dosta ljudi ne kapira da je normalno da neko ko se nečim bavi hoće da to da to živi zaradi. I da to nije loše. Da, da. Da to nije negativno. Znači, nije negativno ukoliko niko ima ambiciju da nešto proizvede, napravi i zaradi na tome. I onda kada se to sve shvati, znači kažeš da, vidi, ja prihvatam da je ovo kvalitetnije, prihvatam da je čovjek mogao da ga proda ranije po drugoj, po nižoj ceni, ali da je sada izgubio, da je to izgubilo na vrednosti, a da je dobilo neku drugi kvalitet, drugu vrednost i da taj čovjek mora i da zaradi nešto jer i on nečega živi, onda će biti lakše da se takav proizvod plasira. Zato kažem, znači, da i pomoć države i organizacije, sve to jedno, da on izgura to sve, ali dok nemaš kupaca koji će to da dok nemaš svest ljudi širu, to će biti problem. Znači. Da, i znaš šta je u stvari još tu važan faktor? Definisanje, to brendiranje u stvari geografskog porekla, namirnice. Znači, ne samo imaš priču oko namirnice, a imaš priču oko specijaliteta iz određenog kraja, kao specijaliteta kao jela, ali u stvari brendiranje namirnice, pa da ti sad kažeš ono što ste i pominjali, i mi stalno pričamo, razumeš, nije kačkavalj svaki žuti sir, dakle, mislim, razumeš, dakle, od parenog testa. Ali to što si rekao je isto jedna krucijalno bitna stvar. Znači, ti imaš, zašto je jako bitno da znaš da nešto što ima oznaku registra geografskog porekla, a to kod nas treba da se definiše Tek je počelo, mislim da su jedno 10-12 proizvoda. To treba da kažeš, vidi, ovo je autentičan proizvod koji se pravi u ovom regionu po proceduri koja je autentična, takva je takva, i to ima svoju određenu vrednost, i zašto je to dobro? I zašto je to bolje od istog proizvoda koji se pravi negde drugde, a nije po toj proceduri, ili se koriste druge sirovine, ili, a on je kao jeftiniji? Znači, tu mora da bude jasno šta kako je tu razlika. Pa ti sad ceo svet zna... Mislim, ko se zainteresuje, možda sazna, ukucaš i izađe ti na sajtu nekog konzorcijuma italijanskog, kao šta znači parmeđano ređano, šta je parmezan, pa ti on kaže, pa mora ovo, mora kravlje mleko, mora iz ove regije, mora minimum 12 meseci, mora, ne znam, samo sa letnje ispaša, nije bitno, lupam sad, razumiješ, a šta je grana pada, a grana pada, ono je ovo, može 9 meseci, da, može ovo, može ovo, može. Pazi, ja sam uzao sad, ovo je bilo ono malo provokativno. Bilo, kupio sam Pata Negru. Aha. I sad imaš u salumeriji na Slaviji Pata Negru, uzo ja ono 100 grama, i sad pazi, 100 grama 2000 dinara, ili 2 nešto, razumiješ. I sad ja snimio to i rekao, ovo je najbolja, mislim, nisam rekao ovo je najbolja, ja, nego, pazi, Pata Negra važi za najbolju, razumiješ, znači, ima cenu. I sad ja sam znao šta će bude. Ovdje dođemo. Da, šta će tu da bude. Ali bilo mi zanimljivo. E sad vidi. Sad ti moraš da objasniš nekome. Ja, pazi, da li je normalno da to košta ovdje toliko? Možemo da izdiskutujemo. I zašto sirovine neke kod nas su skuplje nego u Španiji toliko? Razumeš? Znači, ali to ne menja činjenicu da je ta Pata Negra i tamo užasno skupa. I tamo skupa. Razumeš? I kad si tamo skupa, ti da je kupiš. Je. Ali Pata Negra... Znači, sad kad ja kažem, a ja probam da objasnim, pa kaže, ona jede samo žir. Onda ljudi kao, šta, pitali su svinju, šta jedeš? I...
Da je top. Znači, i sad ja kažem, čekaj, znači vidi, ja sam bio u San Danieleu, a oni su, i oni su mi objasnili apsolutnu proceduru šta oni urade sa, sa svinjskim butom i koje vrste svinje oni koriste, a oni su smešni u odnosu na, na to. Pazi, na špance. Da, na špance. Pazi, svinja, ono, određena vrsta, živi kako živi slobodno, jede travu, pa onda jede, kao i ona jede žir, pa onda kao dođe do neke težine u razvoju, kada se obično u drugim zemljama kolje i već se uzimaju butevi suši, znači ono tipa dođe na, na 120-130 kila, onda oni kažu, čekaj, ne, idemo na 180. I na 180 to je još vremena. Da, znači, da, to da, je da, još, da, mora hrani. Mora da hrani. I to u tom, u narednom periodu, ona se samo, znači, hrani samo trava i samo žir. I lagano, znači, dobija se do meso, ono dobija na masi, ali dobija, znači, ne dobija na... na, na... Da, dobija na, u stvari, na masnoći, da, na prošaranosti, u stvari. Da, tako je, razumeš. I dobijaš ono što je... I onda kada je, kada je prođe taj period, onda kreće sušenje, koje opet traje, i ti faktički kažeš je... 7 godina. Od praseta do pršuta, eto ti, razumeš, to je 7 godina. Da. Ti kažeš, čekaj, što je skupa? To li može biti skup? Da. A, šta mislimo? Ludilo. A, i to, je, to je Bane objašnjava. Meni je to bilo, po, recimo, nešto što Bane iz Morave, ove, kad, kad je bio gost u podcastu, onda je on objašnjavao i pričao. Ja kažem, dobro, što sad naše nisu te krave, ove, odnosno bikovi u stvari koji, koji se kolju, što sad oni nisu to prošarano meso, pa opone. Pa on kaže, pa mora bude starije. Pa ja kažem, dobro, a što ne ostaje da bude starije? Pa kao ne isplati mi se, znači, pa što se isplati? Sad, znaš, ja sve sad pitam ono laička pitanja u stvari, a on objašnjava, jer on, i sad on kaže, znaš, kao krava, kao koje dve godine stara, ona ti ono ko tinejdžer, razumeš, sad onak što jede, ide u mišić, sve što pojede, ide u mišić, i onda kao, zlupam sad brojke, ali fazon od treće godine sad više nije, počne ono ko ja, razumeš, da se počne da se goji, razumeš, počne da se goji, ide sad u masnoću, više ne raste, ne razvija se, ide u masnoću, i onda samim tim meso postaje i sve ono što mi volimo kao od mesa da bude prošarano, tako da ima te intramuskularne masnoće. A tu onda zavisi kako je tretiraš, šta joj radiš. Ali mora da prođe 3, 4, 5 godina, pa mora onda da prihvatiš, šta kaže ona, znaš šta, a mi kaže ako uzmemo, mi gađamo kao da kada biramo, mi gađamo da uzmemo te malo starije kao bikove. Ali kaže onda s druge strane, malo je tamnije meso, malo je žilavije meso. Znaš, koliko je prošarano s jedne strane, neki drugi komandi su malo žilavije. Onda mi to treba prodamo opštoj populaciji i sad ti treba svakom od njih da objasniš da ta šnisla je ukusnija, ali da moram, ako je navikao pola sata detinjstva, a mora 45 minuta. To je sad poslovno, da se to nama ne isplati, nema rezona, tako jer je, oni nisu edukativne ustanove, su mesar, tako, oni tako, su biznis, tako. Mislim. Znači, pa malo proces edukuju. Je, proces je ono kompleksan. Jest. Ove, i, tako da, znaš, ima, i, mnogo toga u stvari ima negde na mnogo nivoa, ima mesta za napredak. Pričali smo sa druge strane publike i ugostiteljima. Znaš, da li, znaš, gde smo, evo ti sad, cijela priča, ugostiteljstvo, pa su došli vodiči, ovaj Gomio i Mišelin, razumeš, pa su sad tu, smo razočarani, pa smo želeli, pa nismo dobili, pa smo dobili, pa su neki oduševljeni, pa znaš, počinje tu malo love-hate, razumeš, tu sad odnos, ovaj, pa se kao, nam, ovo je namešteno, znaš, ono, kao izbor za mis, znaš, kao ovo je 100% namešteno, znaš, da. I ostali, znaš, ali i ugostiteljstvo, što je opet tvoja sfera, ovaj, i ugostiteljstvo ima neki svoj razvoj. Kako da ne? Kako da ne? Ja i tu često kao sa druge strane, sa strane publike, ja bih voleo da i ti ugostitelji malo odu, pa da negde vide nešto sa strane, pa da kažu, čekaj, ovo, ja pretendujem na ovaj nivo restorana, ja obiđem kao sad 10 restorana i u krugu od 1000 km, mislim, sve to komplikovano, iziskuje vremena novca. Jeste, ali ti znači, pazi, ti ukoliko to radiš, onda i ukoliko radiš i ukoliko si realan čovek i kažeš i realan si u smislu samokritičan si i znaš šta je ono što ti radiš i znaš šta je neko drugi radiš, ukoliko si obilaziš i kažeš, čekaj, ja sam obišao lupom, svako ko kaže, ko se naljutio što nije dobio zvezdicu, koliko si obišao restorana sa zvezdama? Koliko si ih obišao i koliko si spreman da kažeš
pošteno, da li si na nivou ili nisi. Razumeš, to je pitanje. Ljudi moraju da obilaze i da vide. Da, više su u stvari dve odvojene stvari. Jedno je da, da obiđeš, a drugo je da negde se sagledaš, to je sigurno teže. Tako, e pa to je to, to je znači, teže to je to, to je užasno. Nisam im u koži, pa. Jeste, ja to razumem potpuno, ali kažem to je već nije pitanje toga, to je više pitanje ličnosti, razumeš? Znači ti moraš da budeš svestan da kažeš čekaj, možeš da budeš otvoren, kažeš ja sam ovde malo tanak. Ali ću da vidim i ako sam gde sam tanak, tu bi mogu da se unapredim, pa možda mogu dađem na neki nivo. Razumeš, to je... To ti deo posla, studijsko putovanje, što teže. Znaš, tako ideš, ideš da vidiš nešto, to je to, znači, da proširiš. Možeš da vidiš, moraš da vidiš, moraš da probaš, moraš da obiđeš, da bi mogao da kažeš, e, vidi, da, tu sam, na tom sam nivou, ovde treba da poradim na ome, Ili okej sam. Okej mi je da budem. Ne, i pazi, i to nešto, još to je ovo je najbitnija stvar. To što nisi na nekom, nisi dobio neko priznanje koje si negde projektovao da ga zaslužuješ, to ne znači da si loš. Tako je. Kad razumeš, to je pitanje to, kao ono, možeš da izvučeš paralelu sa onime, šta je ono kad pričali o Bureku, da li ovo je dobar ili nije, yes. ti si fenomenalan. Tako je. Znaš što kažeš, imaš 10 najboljih, imaš 20 najboljih. Ti si fenomenalan, ali to društvo gde pucaš je užasno usko. Ne moraš da budeš tamo. Znaš, znači, prosto ono, fenomenalno je. To jest, da, meni je zato mnogo recimo prijemčiviji Gomio u stvari zato što zato što dobiješ više informacija u stvari, prvo širi je spektar kojih ono obilazi, imaš 100, 200, 300. Meni isto, znači... I dobiješ, imaš neku kao neku kategorizaciju po nekim bodovima, nije ni bitno sad, ali nisi, jer ja sam gledao recimo na Michelinovom sajtu, razumeš, i sad gledaš ove restorane koji su dobili preporuke, znaš, to je neka jedna rečenica o tom nekom restoranu, onako vrlo šturo, bez nekog sad kao pojašnjenja i to. Ovde, znaš, ono, baš kao vodič, kao knjigu, kupiš knjigu. A ako ti dobiješ konkretan vodič, konkretnu informaciju i stavilo te u neki koordinatni sistem, ne mora samo da pričamo o najvišem nivou. Tako je. Znači sad kao, i da li si dobio zvezdicu ili ne? Nego si... Upravo o tome. Jer će ti tu reći, nije ti nužno, kaže zvezdica, pa to nije ni samo pitanje hrane, to je pitanje i servisa i ambijenta i priče iza toga. Znači prosto mnogo je stvari koje utiču na to, ne samo hrana. A lokali ukoliko prave vrhunsku hranu, treba budu zadovoljni time. Znači ukoliko praviš na lokalnom terenu vrhunsku hranu, imaš svoju publiku koja te voli, dolazi, klopa i zadovoljni tome. Šta ćeš više? Da, trebaš zadovoljno, razumeš. Naravno, ne treba da kažeš, ok, ukoliko težiš tome, naravno treba da uradiš, da radiš sve što treba, da ne, u jednom momentu nešto dođeš na taj nivo, ali onda tu treba da bude ozbiljna edukacija, šta ti još fali da dođeš na tome. Da, nego čisto sam onako htio, mislim, više ne zvuči kao kritika, ali nisam iz te perspektive teo da kažem, nego jednostavno mislim da puno smo negde pomenuli stvari koje kao publici fale ili gde smo mi danas. Ne, ja sam isto vidio, ovo nije bilo, razmišljam samo da samo napravim nekakav kontratek. Vidi šta je, nije obila negativna konotacija, nego si se postavio ono pitanje konkretno da li je neko trebao dobije Michelin ili ne, što je apsolutno deplasirana priča. Ma čak i nebitno. Potpuno je nebitno. Recimo, ja bih mogao da navedem drugi primjer oko sazrevanja toga što je možda zanimljivo. Ja kad sam došao, kada sam otvorio Pizzagram, kad sam bio u toj Italiji ono, na obuci, prvi put sam probao buratu. Nisam je do tada probao. I probao sam je na akademiji gde su mi ukombinovali sa lososom na pici, pizza gurme, pazi, ono, vrsta pice, testo fenomenalno, losos, burata, i ja ono, kao probao, reku je, probao buratu i kao neverovatno. I sad ja sam došao ovde, otvorio Pizzagram i pošto poto hoću buratu. Kao hoću buratu. kao i svako ko je probao buratu da želi. Hoću buratu, međutim burate nema. Znači 2017, to nije puno, to su 6 godina. Mislim nije ni malo, ali nije ni nešto mnogo. Ti na tržištu nemaš burate. I ja sad od uvoznika, hoću buratu, oni su nešto uvezli, nešto malo, kao probali. Ja rekao daj meni, razumeš, uzmem buratu, pazi, daj meni na street food. Oni kao bili, ma kao, burata kao šta? Ja pap buratu na picu, ono se prode. Ja krećem se prodajem sumnute količine burate. I ja sad pričam sa uvoznicima sad, posle 6 godina, aha, koji meni kažu, vidi, kad si poručio, kaže, mi smo mislili, kaže, ovo nije normalno. Da. ovo nije normalno. Kome će ovo da prodaje burate, razumeš? Kome će prodaje burate?
Međutim, ja sam ih sforsirao na maksimum, razumeš? I burata se prodavala i meni burata od, ono, bila pizza, fenomenalno prodavala. Ti sada burata imaš svuda, razumeš? Tržište je usvojilo i sad imaš proizvođače naše burate, da, koje je fenomenalno. Da, da, evolucija. U podcastu je pričao Bajagić iz Majstori Margarite, je pričao kako opet sa uvoznicima se dogovarao, sad pazi nivo evolucije, da se naslonim na ovu tvoju priču, se dogovarao da, i pošto ne znam sad kao prave nešto u neki, u ovoj dimenziji, nešto u ovoj dimenziji, pa su oni to sagledavali estetski kako izgleda, pa im je prevelika ova klasična burata, pa da uzmu manju, da im uvezu manje, kao manje, manje burate, pa su kao onda uvezli, razumiješ, znači sad kao toga nema burate, do toga da ima svuda, imamo pa našeg proizvođača, ovakvu, pa, da. Pa hoću manju, hoću da, ovo. Da, znači, da. Dug je put. E, to je ono pitanje, kao da nije pitanje, nego priča o tome šta i ugostitelji rade, znači ugostitelji sa svoje strane su uradili svoje, onu fazonu, da, ja hoću to, ja hoću ovo, ja hoću burate, ja hoću ovo brašno, ja hoću ovo. A opet ljudi koji imaju finije restorane, znači fine dining, su još to digli na viši nivo. Oni tek u stvari da. Glođu i buburaju tako je, u stvari. Tako je. I to je isto, znači kod nas je baš ima mnogo dobrih restorana gde možeš lepo da jedeš. Znači imaš ono fini, kažem, fine dining. I oni su digli to na nivo jedan gde je ono vrlo ide sve iz godine u godinu, znači bolje i bolje, tako da je to jest, ono... Pa pominjali smo ono nešto što mene stalno fascinira, ne mogu tu da se odmem utisku u tome, baš na temu, dobro, nevezano, na temu pice na Napolitane i na temu recimo i burgera i toga, imaš sad u Beogradu, znači toliko mesta koji su svi ti kao neki koji su top, ti to možeš na pet mesta da jedeš, svetskog nivoa to. Jeste. Svetskog nivoa, to nešto u sred Beograda koji nema veze sa Italijom ili nema veze sa, ne znam, postoji birom burgera koje god daje neka. Amerika, šta li... Jeste. Imaš, znaš, imaš situaciju da smo prosto kao gastronomska destinacija, znaš, ponuda je stvarno sve jeste, bolje. Jeste. Taj ono, točak se pokreće. Ide. Zašto bi mi volili da se on brže pokreće, jer smo nestrpljivi i nećemo da dočekamo neke stvari. Kad kažeš volili, to je ono upitno, volili bi ja i ti. Da. Dobar deo naše priče danas se zasniva na tome da dosta ljudi, veliko broj ljudi, i ovo je prebrzo. Da, tako da, da možda smo, možda je taman. E, super, evo, tu možemo i da završimo razgovor. Mnogo ti hvala i baš sam uživao i ne znam ni kakvi smo sa vremenom, meni je proletelo isto. Čini mi se da bi imali još puno toga da pričamo, ali da ne moramo da delimo u dve epizode, da ne dođemo u situaciju tu. Ali u svakom slučaju, mnogo ti hvala na vremenu. Hvala tebi, pozivu, sjajno je bilo. Lepo smo se ispričali, stvarno razne teme i ono, vidi se da može se priča dugo. Jeste, da, i sad ću da ti dam preporuke. Znaš koji si bio ovdje, a moraš to. Ništa nisi vidio. Ništa nisi vidio. Ovo što si, pa ne, gledao sam što si stavljao. Da, ništa, sad ću ti kažem. Da, tamo si, ovo ti valja. A, tebi ovo valja, dobro, onda možda i ne treba da ideš vam. Hvala puno. Hvala tebi.